šaljemo poruku da... Nikad nije kasno! Tako je i večeras. Ostanite, nemojte da sedate, jer aplauz sledi za sjajan orkestar maestra Aleksandra Sofronijevića, Saša Žika Jakšić i večeras podrška. Sa nama večeras u žiriju, dragi gospodin, koga smo već imali priliku da ugostimo i zadovoljstvo nam je što je ponovo sa nama, profesor doktor Milutin Popović Zahar. Nemojte da stajete, draga publiko, prvi put večeras sa nama u žiriju. Naša draga gošća iz Zagreba, članica Novih fosila, a i moja koleginica, Sanja Doležal. Naravno, tu je naš predsednik, premijer. Sanja, pošto si ti tu, hoćeš da mi pomogneš da najavimo predsednika, premijera? Apsolutno, apsolutno, predsedniče, ovo je samo za vas. E, moj Saša, Saša Milošević Mare. Sve moje želje su konačno ispunjene. Ne. Ispunjene su i vaše želje, poštovani gledalci, jer nas sad gledate i krećemo. Ali pre nego što čujemo večerašnjeg prvog kandidata, tu su i prijatelji emisije bez kojih ne možemo, pa da ih se podsjetimo. Prijatelj emisije je Vitalisove Nogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelj emisije je i Urasan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomaže u rešavanju problema sa uvećenom prostatom kod muškaraca. Urasan Forte, sprečite da ne bude kasno. Naša televizija, bilo gde u svetu, NET TV Plus, jedini legalni distributer preko koga možete gledati na svim uređajima više od 200 televizijskih kanala iz regiona bivše Jugoslavije. A prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. To je bilo za naše sponzore. Čuvajte svoje dlanove. Zato što nas očekuju sjajni takmičari i večeras. Jedan od njih jedva čeka da otvori ovu večerašnju emisiju. Da vidimo ko je i odakle nam dolazi. Znači, kose oči, oštra kosa i pravi Japanac. I tako su mu u stvari prozvali Japanci koji su bili u Ćupri tih godina i tako sam dobio i nadimak. Pravi početak muzike kad sam se sreo sa Daniluškom, Dačom Danilovićem, koji ima veliki orkestar i koji se bavi isključivo ruskom muzikom. I on je meni predložio, kaže, čoveče, ti si rođen za rusku muziku. I tako je krenulo, snimili smo prvi CD, uradili smo još jedan CD. Ja sam advokat, znači pravnik. Jedno s drugim nije, ali ja ću vas setiti i na Carevca. Carevac je bio advokat, to mnogi ljudi ne znaju. Imam tu advokaturu za gušu, a muziku za dušu. Ja sam prvi motor vozio, ja mislim da sam imao 11 godina. 11 godina krao sam ujaku u Vespu. I od tada je to krenulo i tako do današnjih dana. Mada sam se jedno vreme iskidao, ali vozim, znači aktivno. Prošao sam, što se kaže, dosta kilometraža, imam u ovom motoru samo preko 150.000. Šta je meni bitno? Znači, meni je bitno kad stanem na binu, kad stanem u kafanu pre čoveka. Meni je bitno da ja njemu dam moje srce u njegove ruke, da ja vidim da su se njegove oči otvorile, da ja vidim da on mene sluša i da on ima sjaj u očima. Nikad nije kasno. Do
Dobroveče, prvo poštovanom žiriju, poštovanje, dobroveče svima. Ja sam Dragan Milojević, sa nadimkom Japanac, star 57 godina. Posebni naklon gospodinu Milutinu, inače akademiku sa zvanjem u Ruskoj federaciji, što je moje veliko zadovoljstvo. E, baš ti hvala. Kratko i jasno, ja dve stvari moram da primetim pored tvoje vrlo, vrlo interesantne i kontradiktorne pomalo biografije. Tvoje okruglasto krive unutrašnje noge govore da si nekoga jašio. Da li je možda u kaubojskim filmovima nekog bivola ili konja, to ne znam. Ako ništa nije od toga dvoga, kaži mi šta je. Pa gospodine Zahare, motor je to. A motor? To je moderno, moderno kljuse i to ja vozim od 11. godine, zato su mnogi ovako i krive, Bogu hvala, to je to. Ne, ne, bez obrede, šekularac imao takve noge koje su se pozlatile. E, ali ja nisam šekularac. Ne, nisi šekularac, ali si hteo da budeš pop, pa si hteo da budeš, ne znam više šta nisi hteo da budeš, dok nisi sreo Danilušku. I sa njegovim ruskim pesmama si bio zadojen podobro i dugo vremena si radio tamo. Kad si se upustio u takvu avanturu koja se zove tezgarenje sa orkestrima koji su širom Jugoslavije tadašnje radili, kažem, kako si uspeo uopšte da se otrgneš, da preskočiš i postdiplomske na Akademiji za bogosloviju? Valjda smo videli odmah na iza popa, je li tako? Jeste, tako je. Ja sam u stvari pobegao zbog oslovije i našo uhljebljenje u pravima, ali moj otac se strašno bio ljutio zbog toga jer ja sam trebao da budem svišćanik. Da. E onda sam, kad sam došao neke godine, upisao postdiplomske studije, ali onaj rat me je nesrećni prekinuo, tako da više to nisam nastavio nikad. Sve znamo o tebi. Bolje, dakle, te tvoje krive nogice da jašu nekoga nego da tebe neko jaše. Žiko, molim te, možda nisam uspeo da kažem sve iz njegove biografije, evo, puštam tebi. Sigurno da niste. Dragane, dobroveče. Dobroveče. Zdravo, Dragane, dobri. I ja imam posebno zadovoljstvo da predstavim, naravno, tvoje velike prijatelje. Prvenstveno, predstavit ću Danila Danilovića, koji u stvari, možemo slobodno reći, tvoj muzički otac. Tako je, muzički otac. Zato što je gospodin Danilo u stvari osnovao, da kažem, orkestar Daniluška, koji je i otkrio na neki način. Evo, da, pa on me je otkrio i rekao mi onako u jednom kontaktu, slušaj mali, ti si rođen za rusku muziku i tako je to krenulo. Evo, hvala Bogu, već 12-13 godina traje. Bravo, bravo. Gospodine Danilo, dobroveče. Dobroveče. Izuzetno mi je drago da se ovako lepo družimo večeras. Posebno pozdravljam prijatelje iz žirija, moje drage kolege. A Japancu želim sve najbolje. Hvala ti, Dač. Bravo. Sad pokaži šta znaš. Hvala ti. Gospodine Danilo. Molim. Koliko dugo postoji ansambl Daniluška? Okruglo 47 godina. 47 Jest. Godina. Evo još jedan aplauz. Bravo, Dač. A sad imaš jedno pitanje. Pošto ste vi, tako reći, Draganov muzički otac, je li tako? Jeste. Kakav je on kao muzički sin? Pa odličan je sa nekim... Nemira malo. Pa zna da se... Nestašan. Da bude nestašan. Recimo, evo, kratko da vam ispričam. Imali smo jedno vrlo važno gostovanje na jednom brodu u Beogradu. Poznati naši prijatelji imali su proslavu firme. Lekari su u pitanju. I oće Japanca, Japanca, dovedi nam Japanca. U redu, dovedemo mi Japanca. I znate kako je, malo su kasnili ti gosti. On je počeo da peva dok smo mi takozvanu animir muziku svirali. To je uvod neki pre nego što počne program. I on se uključi, ne može da sedi, počne s nama da peva i malo kancone. On sjajno peva italijanske kancone, odmah da vam kažem. Dobro, nadamo se da ćemo to čuti. Sjajno peva i on počne da peva i svi se oduševe. Poslije 10 minuta ja vidim Japanca nema. Kaže, šta je? Pozvao ga neki motorista, otišao, kaže, do hotela Jugoslavije. Sad će da dođe. Uopšte se nije vratio. Da, bravo. To je istina. Znači, nisam pitanje postavio bez razloga. Da, nije bez razloga. A da li su ti motori, koje je već malo pomenuo gospodin Zahar u uvodnom vašem razgovoru,
Jer je to tolika ljubav da ste vi ostavili koncert i onako malo se provozite motorom pa se vratite? Ne, ne, nije se radilo samo o motorima, nego su došli neki moji ruski prijatelji iz noćnih vukova. A, da, to su oni bajkeri, je li tako? Motoržije ruske koje vodi Aleksandar Zaldastanov, hirurg zvani, i oni su ljudi došli, ja nisam mogao da odbijem poziv, kakvi ni slučajno. Pa kako, to se nikad ne odbija, bravo. Sve je jasno, sve je jasno. Evo, ostaje mi još samo da predstavim gospodina Dragana Radonjića, koji je takođe muzički prijatelj, koji je član orkestra, u stvari jednog drugog, nije član orkestra Daniloške. On je akustičnog orkestra i mi radimo, evo, 15 godina, što se kaže, sa halalom. Baš nam je lepo i prijatno. Bravo, bravo. Evo ovako, sad smo se malo već raspričali. Dragane, posle toliko nastupa, ja ne verujem da je trema, ali je li ovo jedan od trenutaka koji je važan u vašem životu, koji ste čekali? Pa, ja sam to rekao u onom uvodnom delu. Ja nisam očekivao da je ovo tako lepa emisija. Ja nisam ni znao za nju, iskreno, jer televizor i televiziju ne uključujem uopšte, jer me ne interesuje. I kad sam dobio ovaj poziv, ja sam uključio na internetu, ja sam se oduševio, jer ovo je nešto posebno. Znači, ipak su ovo neki ljudi sa nekim iskustvom, godinama, i to ima i topline. Evo, među nama ovde, recimo, iza bine, kako oni kažu, taj backstage. Da, to je moderni ovaj backstage. Evo, već ima neke pozitivne, fine energije među nama i to je u stvari najveća blagodet ovog trenutka u kome smo mi sad. Bravo, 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 Dragane. E, dragi naši prijatelji, sad smo došli do trenutka... Istine. To je taj trenutak, to je taj moment gde će nam se Dragan predstaviti sa pesmom koju je izabrao, a koja, pretpostavljam, s obzirom na styling, je u stvari... Ruska. Ruska, naravno. Kalinka i Haroš Maljčik, vezano. Vezano, je li tako? Da, da, vezano. Orkestar, izvolite, orkestar Aleksandra Sofronijevića. A dragi naši gledalci, privežite se malo, jer ovo će uzletanje biti jako turbulentno. Molim vas, uživajte. Thank you.
ojda, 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 da. Pa ljubi mi ja s dušoj, a nje ko ćeš čorsta boj. Ojda, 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 da. Ojda, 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 da. Jesi ljubiš ti skaži, a ne ljubiš otkaži. Ojda, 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 da. Ojda, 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 da. A rošla će kura bilsja, u ciganku mala bilsja. Ojda, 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 da. Ojda, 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 da. Спасибо, дорогие мои! E, sada red da ti, da te krstimo. Ja po ovome što ti pevaš ne vidim da si ti uopšte Japanac. Ti si neki zalutali Rus koji je popio preterano i u motor sasuo visoko oktansko gorivo, ali u sebe. Ne. Tako da ti pevaš, do duše, vrlo ubedljivo, vrlo ruski, sa punim gasom 200 na sat. I mogu da ti kažem da nikoga ta tvoja muzika ne bi ostavila ravnodušnim, čak i da si falš pevao, a nisi. Peva si vrlo čisto. Spasiba. Vrlo lepo i ja sam zaista prijatno iznenađen da jedan Japanac poreklom Srbin, bivši pop poreklom advokat, bivši tezgaroš poreklom ne znam šta. I motoržija. I motoržija, što ti je pravo zanimanje. Pravo zanimanje. Hvala. Ja sam toliko od mene. Hvala. Ja toliko. Što reći nakon ovih riječi, osim očim harašo. Spasiva, draga moja, spasiva. Prekrasno, uvjerljivo, emotivno, sa puno energije, puno snage. Publika je plesala, ne samo publika, nego i kamerman i svi ostali. Dakle, eto, svaka čast, meni se jako svidjela. Hvala, hvala. Ako pričamo o pevanju vašem večeras, ja ću se složiti, naravno, sa kolegama i neću da nastavljam tu priču, nego ću vas da pitam da li ste vi zadovoljni, da li je ovaj orkestar odgovorio vašim očekivanjima. Mi smo se tako srećno našli kao da se znamo 1000 godina. Pošto... Hvala. Pošto sam ja imao tu čast da slušam orkestar Daniluški mnogo puta, oni su stvarno carevi kad je ova muzika u pitanju, ali naravno i Sofronijevići, tako ih zovemo ovde, Milošte. Sjajno. Ovaj su, mislim, sjajno odgovorili. Ja im se zahvaljujem. Da. Recite mi ovako sada, je li ima veze ova sloboda koju osjećate kada je mikrofon u pitanju i ova scena sa slobodom koju osjećate kad se popnete na motor, da tako kažem? Pa, ovo je jedna druga vrsta zadovoljstva. Znate, na motoru, kad krenemo ujutru, kad sunce izranja polako iz zemlje, to je osjećaj kao da lebdite, kao da letite kao ptice. Dobro. A ovde je zadovoljstvo kroz pesmu, kroz rime. Ovde se telo cedi. Znači, kako ja kažem, duša se cedi ovim pesmom, ovim muzikom. Dobro. O vašem pevanju zaista nema šta da se kaže. Bilo je zaista uživancija. I drago mi je da smo se videli i drago mi je da ćemo se sretiti još puno puta. Ako Bog da zdravlja. Hvala. Hvala. Bravo, bravo. Hvala. Dragane, dobri. Slušam, Žiko. Ajde da ostavimo razgovor ovaj, da ga nastavimo, jer ja želim, ne mogu ništa da prejudiciram, ali želim da se vidimo i nadam se da ćemo se videti više puta na ovoj sceni. Makar u kafani. Bravo, i molim jedan aplauz za Dragana. Hvala, hvala. Hvala vam puno. Bravo, Dragane, čestitam. Hvala. Izvolite. Naš sledeći kandidat ili kandidatkinja, sad ćemo videti ko je, jedva čeka da ugleda svetla ove pozornice, jer o tome sanja ceo život. Da vidimo ko je. Ja se u životu bavim sa dva posla.
Radim u fondu penzijskog kao referent na poslovima prijave radnika već 33 godine i moja druga ljubav, naravno veća od ove prve, je pevanje. 25 godina se bavim pevanjem. Prvi početci su, znači, negde kad sam bila druga godina gimnazije i onda sam, u to vreme su kasarne i gimnazije sarađivale i pravila su se takmičenja. Moja majka nešto nije bila baš srećna što sam ja ušla u ove vode i zato sam išla u gimnaziju maltene po njenoj želji više. Iza toga isto muzičku akademiju nisam upisala, jer sam se posle i udala brzo i, nažalost, obrazovanje muzičko nemam. Mnogo puta su mi rekli da ličim na Snežanu Đurišić i da kažem i glasom, što mi je kompliment apsolutno veliki, a i stasom. S jedne strane sam srećna što sam uvek bila tu, blizu porodice, a s druge strane, naravno, ostaće mi verovatno želja pusta zašto nešto više od ovoga nisam uradila. Ja u suštini volim izazove, jer sam jedna škorpija po prirodi i po znaku. I ovo mi je nešto stvarno lepo i ispunjenje jednog od mojih snova u ovom periodu. Nikad nije kasno. Dobroveče, zovem se Slađana Dejović i ja sam vam došla iz najlepšeg grada od tri slova. Niš. A znate ko je najlepši grad sa osam slova? Ne znam. Abe Nišbe. Abe Nišbe, bravo, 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 bravo. Još za neki dan napuniću 58 godina. Tajac. Tajac, boga mi. Bravo, bravo. Hvala lepo. Slađana, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Ja ću vam reći ovo što je nastao Tajac, nitko ne može vjerovat. Hvala lepo. Da ćete toliko. I hvala. Ono što vam sigurno mogu reći, to su vam tek sad najbolje godine. Trudim se. Sigurno. Trudim se. Rekli ste i u onom kratkom insertu, u onom filmu koji smo vidjeli, da radite dva posla, ali da je pjevanje zapravo vaša najveća životna ljubav. Da, baš tako. Znači, od kad znam za sebe, ja volim da pevam, dok sam bila dete i posle kao cura. I eto, ja sam relativno u svojim kasnim godinama počela profesionalno da se bavim pevanjem, što i danas radim. Tako da sam tu, eto, svoju želju ispunila i to već kad su mi deca maltene bila velika. I to je u redu. To je u redu, jer vrlo, vrlo teško je uskladiti ženi u ovom poslu, dakle, i majčinstvo i, karijeru. Ja sam imala sreću, pa sam to napravila u jednom mirnijem periodu, isto tako dvoje djece. Zanima me, vidim da ste ovako, imate jedan interesantan styling. Mi žene moramo malo prokomentirati. Naravno. Kožnata jakna, ove zakovice, nitne. Što to znači, jeste li rokerica ste u duši? Pa u suštini da, mada volim i zaista volim i narodnu, dobru narodnu muziku. U suštini svu narodnu muziku. U suštini svu muziku volim da pevam. Mogu da kažem ovako sama za sebe da sam dosta pozitivna i pošto bi život bio dosadan da je samo lep ili samo ružan, meni nikad nije bilo dosadno. Time sam vam otprilike sve rekla. To vjerujem. Ja sam se trudila da iz svih tih loših perioda kao Feniks se dignem i evo me. To je tako trebalo biti da bi večeras bili ovdje. Verovatno. Imate dvoje djece. Da. Sad su već veliki. Da, sin ima 37 godina. Dobro. Čerka ima 34, ona je tu sa mnom. Moja Jovana. Moja lutka, kako je ja zovem. A ja ću iskoristiti... Da ne kažemo pupica. A ja ću ovako iskoristiti ovu priliku da kažem da sin večeras... Sin Dejan večeras nije
sa nama, nažalost, jer nije bio u prilici. Inače, on živi u Švedskoj, lekar je ortoped, tamo već 10 godina. I ovog puta, nažalost, ne prisustvuje ovome. Ja ga ljubim i puno ga volim i žao mi je što nije tu. Jer znam da nas gleda. Slađana, želim vam puno sreće, a sad ćemo upoznati, pretpostavljam, vašu kćer. Bravo, hvala, hvala Sanja. Evo, Slađana, zdravo, Slađana. Zdravo, Žiko. Je li ovo trenutak koji smo čekali? Za mene da. Zaista. Ovo je mojih 5 minuta. E, sad ćemo vidjeti kako ćeš ti iskoristiti tvojih 5 minuta. Ali pre toga ću ja iskoristiti mojih 5 minuta da sa zadovoljstvom predstavim tvoju čerku Jovanu. Jovana Vučković, molim jedan aplauz. Dobro večer svima. A ja ću pozdraviti gospodina Dejana, jer sam siguran da nas ovog trenutka gleda i znam da mu je, znam da mu je srce puno. Kad vidi svoju majku na ovoj sceni koju smo dugo čekali, je li tako? Da, da. To je ispunjenje i njihovih želja, jer su me oni prijavili za otakmičenje. Čak su pokušali da ja ne znam za to, ali nije moglo tehnički nije tako da prođe. Evo sad si već postavila, Jovani si postavila pitanje. Reci Jovana, kako je to, kako se to desilo? Pa ja i brat smo došli na ideju, s obzirom da ona relativno skoro pravila, to jest ozvaničila 25 godina svoje karijere, svoje divne karijere, i onda smo mi došli na ideju da je prijavimo za ovakvu divnu emisiju, nikad nije kasno, i mislili smo da to sakrijemo, i onda ste vi pozvali i mi se ništa nismo mogli da sakrijemo. Čekaj, kako ste mislili da sakrijete? Pa do trenutka dok je niste pozvali. A da to bude iznenađenje? Da to bude iznenađenje. Bravo, bravo, vrlo praktično i pametno. Da je ne razočarate, ukoliko je ne biste pozvali. I želim samo da kažem, ja sam donela ovaj večera, samo da pokažem. Evo ga mali mikrofončić. To je mali mikrofon i to smo moji brat i ja smislili, napravili mikrofon i dali joj kao krunu njene karijere posle tih divnih 25 godina. Naravno, koji me rasplakao te večeri, ali ovako, to su bile suze radosnice. Ovaj mali mikrofon, ali je zaista sladak, mali mikrofončić, to je za deo jedne karijere, prve polovine, bravo, hvala Mare, prve polovine karijere. Pa se ja nadam, Slađana, da pored ovog malog mikrofona, da će u vašoj vitrini stajati taj mikrofon na kojem piše nikad nije kasno, jer zaista nikad nije kasno. Ja se nadam, Žiko. Bilo bi mi naravno zadovoljstvo, bila bih neskromna ako bih rekla da ne bih voljela to. Tako je Slađana. E, sad jedna stvar. Čuli smo da je vaš sin Dejan ortoped, ali evo da pitam i Jovanu. Jovana, šta ti radiš? Ja sam po struci diplomirani ekonomista, ali radim u jednoj nemačkoj kompaniji koja se nalazi u Aleksincu. Opa! I radim kao purchasing officer, to je na srpskom radim kao referent za nabavku. Šta nabavljate? Kožu. S obzirom da se kompanija bavi, mi pravimo i šijemo interijere za premium modela automobila, kao što su BMW, Audi, Volkswagen, Porsche, Lamborghini. Da, vidite, Zato sam ja u koži večeras. Mi su sve firme... Ovo je za BMW-a, na primjer, ovo koži. Ovo je BMW. Čekaj, stani sad. Ne. To što ti si sad pomislio, ne. Znam ja. Shvatio sam. A nije mi bila namera. Ne, tako se desilo, izletelo. Dobro. Neću da pitam. A moram pita, Mare. Pa pitaj. Ja te molim. Pa pitaj. Nemačka kompanija... Koja se zove Grammar System. Dobro. I stigne koža za BMW? Ne. I šta radim onda? Ništa. Šijemo. Pa šijemo. Pa BMW jakna. Jeste. Aj, pa dobro. Molim vas, nov model jakne BMW. Molim vas, jedan aplauz jaknu. Naravno da je to šala. Dobro, malo smo se našalili, ne mogu da odolim. Izvini, Slađana. Ništa, sve ti je oprošteno večeras. Nema greške. Čepevamo, što bi rekli Mišija. Ja sad mislim da je vreme. Pa čepevamo. Čepevamo nego šta. Sad imamo ovaj... Dobre, a malo se šalimo, je tako? A šta ima veze, molim jedan aplauz.
Nego Zahar mi se nešto mnogo ozbiljio, ne znam zašto. Znao sam da ćeš me primetiti bez naočara, da sam skinao. Ja odmah vidim kad se sviđam nekoj ženi. Jel da? A mogu jedan vic za Zahara, pošto mnogo voli žene. Baba, znamo da voli Zahar žene. Kaže, razgovaraju Mađarica i Srpkinja. I kaže Mađarica, kaže, moja muž nije dobro u krevetu. A Srpkinja kaže, ne kaže se moja muž, nego se kaže moj muž. A ne, tvoja muž dobra. Dobro, e, sad smo se opustili, spremni smo za... Načisto. Spremni smo za jednu pesmu koja je zaista puna energije. Ti ćeš reći posle koja će biti pesma. A ja ću samo najaviti naslov da je to upravo nešto što smo čekali, je li tako? Čekala sam, čekala, kako? Dragog, čitav dan. Čitav dan smo čekali. Ko čeka, taj dočeka, jer nikad nije kasno! Bravo! Nadam se da će publika da bude sa mnom, a ja ću sve od sebe da dam i svu energiju koju imam. Bravo, Slađo! Bravo, Slađo! Dušo! Čekala sam, čekala sam, dragog čitav dan. Da se kuće skrati, ljubav tamo dan. A u zaluka čekam, on je na menu. Čekaću ga, čekaću ga, makar u zalud. Ej, a dragi stoj, stoj. A dragi stoj, stoj, vrati se. A dragi stoj, stoj, ti si moj. Čekala sam, dragog čitav dan. Da se noće svrati, ljubav da u dan. A dragi stoj, stoj, ti si moj. Ako me ti prećeš, hoću druga tvoj. Ma ljubila bi i ja tebe, dragi, ali majka brani. A veruj u srcu, mom si samo ti. Samo ti, samo ti, samo ti, samo ti, samo ti, samo ti, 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 samo ti, samo ti. Čekala sam, dragog čitav dan. Da se noći skrati, ljubav da utra. A zauka čeka, on je na menu. Ma, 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 čekaću ga, čekaću ga, makar u zalud. Stoj, stoj, vrati se. A dragi, stoj, stoj, ti
više ti u kartu. Pa ljubila bih ja tebe, dragi, ali majka brani. A veruj u srcu mom si, samo ti. Samo ti. Au, samo ti. Samo, samo ti, ti, ti. Ti, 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 ti. Samo ti. Samo ti, samo ti, samo ti, samo ti. Slađana, bravo, bravo, čekali ste, čekali i dočekali. Možda je trajalo dugo, ali ja vjerujem da vam je ovo prava velika šansa za onu drugu polovicu karijere, za onaj drugi, još veći mikrofon. Za drugih 25 godina. Da, moram reći, iznenađena se, imate ovoga jedan vrlo snažan vokal, jak glas, voluminozan, suvereno vladate binom, jer nije dovoljno samo znat tehniku i samo znat pjeva, dakle moraš imati ipak i to scensko kretanje, vidim da imate iskustva, to je, pretpostavljam, pjevali ste u nekim klubovima, kafanama. Jesam i dan danas, inače sam ozvaničila, uslovno rečeno, davne 95. godine, jedan isto svoj deo karijere, kad sam se prijavila, doduše oni su me isto prijavili za prvi kafanski glas Srbije koji se održava u Nišu, i tu sam pobedila kao narodnjak. O, bravo. Bravo. Vidi se da je to, da je to dosta iskustva, dosta utakmica u nogama. Mi bi rekli, lijepa jedna boja vokala u svakom slučaju. Ja moram priznat, nekako intimno, ja bih vas voljela čut da otpjevate jednu baladu. Može. Imate tu jednu prirodnu, mi kažemo rašpu, turpiju u glasu, koja onako malo propuhani glas, koji je tako zavodnički. Tako je, tako je zavodnički, tako je. Ima nešto, ne znam je li to jeste danas promukli ili vam je to prirodno? Ne, ne, to mi je prirodan glas. To je izvrsno, jer mnogi, neki od mojih kolega se trude glumiti tu rašpu i to nikad ne zvuči dobro. Nešto što vam je urođeno, to je u svakom slučaju dobro. Ja ću vas pratiti i dalje, Žika će me obavještavati i javljati kad bude neka balada na repertuaru. Molim vas, hoću to čuti. I ja hoću to da otpevam isto. Dogovoreno. Hvala. Da, ja sam se nekada bavio pevanjem, u stvari mislio sam da se bavim, i hteo sam ja da imam pesak u glasu, ali sam ja u stvari imao samo onaj šoder, to onaj grublji, to je najbolje što sam uspevao da postignem, a pevanje vaše je vrlo, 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 vrlo dobro, tako ću to reći, jer onih 1% zamjerki koje naravno neću iznositi večeras, pripisujem vašoj tremi i jednoj velikoj želji koja je potpuno, potpuno prirodna i prikladna za ovaj trenutak. Mene ste zabavili sjajno i ono što volim da vidim, a bez uvrede što ću reći u vašim godinama, to je za mene najboljim godinama, hvala Sanja, to je kad vidim jedan rezultat koji kaže ja sam jedna srećna žena. I čestitam vam i na pevanju i na tome što ste ovdje emitovali. Hvala lepo, i tako je, zaista je tako. Jer ja mislim da nema veće sreće nego kad si voljen i kad voliš, a kod mene je to slučaj. I kad imaš divnu i predivnu decu, zaista ništa od toga. Zdravu porodicu, mislim da je to sve. Jeste, slažem se. E pa i na mene je došao red, da kažem. Jeste. Ja mislim tamo, ti kad bi zapevala tamo na ovim iskopinama u Nišu, probudila bi iz groba i samog cara Konstantina. Ova šmirgla koju Sanja napominje. Šmirgla, izvrsno.
tebi urođena zbog toga što vi jedete one ljute paprike i ćevapčiće i to je vama urođeno svima. Nema nišlije koji ne šušti pomalo, ali znalački i umereno. Čak i Šaban Barajamić je šuštao koliko, pa je bio legenda. Zaista imate energiju koja je mene podigla sa stolice i ja vam želim sve najbolje u daljoj karijeri. Hvala lepo. Zadovoljstvo i čast mi je kad od vas i svih vas iz žirija čujem ovakve reči. Hvala lepo. Bravo, bravo. Bravo, Slađana. Oduvala si na sve u studiju ovde. Ta energija, sad kako reče Zahar, da li je od ljutih papričica ili od čega je? Ja mislim da je od BMW-a. A da, od BMW-a. Dobro, evo ovako. Kad si započela da pevaš i ako već pričamo o toj energiji, zaista si nosila tu binu i zaista je to bilo poletno kao da imaš, hajde da kažem, 22-3 godine, a ne svojih 58 godina. I to je prvo što je za pohvalu. Drugo, to je jedno lepo nasmejano lice, je li tako? I sve su tu vrlo važne stvari za taj kompletan utisak. Lepo je rekao Zahar, ovaj, da odaješ, da si u stvari jedna srećna i zadovoljna žena. Međutim, pošto ja ovde stalno pravim neke zvrčkice, pa sam nešto spremio i mislim da je jedan pravi trenutak da vam ja, da napravim jedno iznenađenje za Sanju. Pošto iskreno vam budem da kažem, kad sam rekao jedno lepo, nasmejeno lice, mislio sam na tebe, ali mislim i na Sanju. I Sanja, pa evo, prvi put u emisiji da ti se zahvalim što si došla da nam budeš gost. Drugo, drago mi je da uživo vidim te nasmejane najlepše oči zbog koje smo mi kao momci svi bili zaljubljeni u tebe i zbog tog osmeha. A Žiko, što si odao tamo? Pa moram da priznam, pa nije ništa strašno. E sad bih zamolio režiju, pa se ja spremio jedno malo iznenađenje za Sanju. Nekako, da vidite kako su te oči izgledale pre nekih 20 ili 30, nije 20-ta godina. I da vidite, dragi prijatelji, da se taj pogled, ta radost koja je bila tada i dan danas je u tim očima. Molim, režija, snimak, molim vas jedan snimak. Neću ga posebno najavljivati. Dragi gledalci, obratite pažnju. Hvala ti, razveselio si me, evo, vratilo na trenutak u ta dobra stara vremena. Mislim da je ovo bila 85. godina ili 6. tu negdje. Pa, i dokaz da godine čine samo dobra ljudima. O je, svakako. Pa, sad sam tu... Rundu za sve. Izvini, Žiko, opet sam to uradio. Pa, bravo, ali jednu stvar moram da kažem, Sanja. Zaista, evo. Gledam ovaj snimak i gledam tebe. Pazi, sad, 85. sad pričamo o nečemu, 85. 2016. To je 30 godina. Tako? Ajde, reći ću da kažem, sad mi izgleda, bolja ti je frizura sada, inače ste iste, majke mi. Čak mi izgledaš još lepše, još ti je i frizura bolja, molim ja na aplauz. E, vidite, dragi prijatelji, nikad nije kasno, a nikad nije kasno, naravno, fenomenalne stvari se dešavaju u ovoj emisiji,
A evo sada, ima još jedan snimak. Ima još jedan snimak da se još jednom podsjetimo na Sanju Doležal i na grupu Novi Fosili, da se podsjetimo tih vremena, je li tako? Ajmo, režija, molim snimak. Eurosong. But today it's Sanja's birthday. And Sanja joined the Novi Fosili in 83 with her talent and cheerfulness. They invite us to dance with Ja sam za ples. I wanna dance, hey, oh, oh, ja sam za ples, oh yeah. U nekom bistrovu, tu kod nas na boru, ja pila sam sol. Nisam mogao da odolim sanje. Morao sam ovo da napravim. Mogu ja češće ovako doći da me malo vratiš u tvoj lijepu prošlost. Ako mogu da budem tvoj PR u ovom trenutku, Žika te upravo pitao da li si za ples. Uvijek. Joj, dragi prijatelji, dragi naši gledalci, ja se nadam da uživate u ovoj emisiji bar delić onoga kako mi to ovdje doživljamo, i žiri, i publika, i naši kandidati. I naravno, nikad nije kasno. Nikad nije kasno za ples i za dobra, stara vremena. Slađena, hvala ti puno. Tako je, hvala Slađena. A lepo, hvala ovom divnom orkestru. Uvek, uvek. I svima vama hvala. Uvek. Uvek. Izvolite. A ovaj divni orkestar čeka sljedećeg kandidata, kao i svi mi, sa velikim nestrpljenjem. Da vidimo ko je. Emisija je istina. Znači, istina o svakom od nas. Na pola puta nismo stali, sreće nismo mi imali, bogatašu su te dali. Tačno je da sam došao iz Sarajeva, ali ja sam porođen u rođeni Ljuti Krajišnik, odnosno iz Sanskog mosta. Nikom o tebi ne mogu da priča, niko za tebe ne. Stojim na uglu, prosjaku sličan, ljubav i želja u noć bez sna. Kako ste doživjeli ovaj duel? Ja sam uz Žićinu muziku odrastao. I čast mi je da sam u duelu sa ovakvim bardom. Majka nikad ne umire, ne zalazi kao. Da pričam tu, mogu da pričam o tome. Ja, mama, ti možeš, Žiko, sve. Pa to su lepe stvari. Ti si moj drug. Pa lepe stvari, ne da nam se Tufo ženi, dragi naši prijatelji. Ja vas pozivam sve da zaigremo jedno kolce ovako, jer se to još nije desilo u ovoj emisiji. Kad sam čuo kako peva, pao sam u nesvest, rekao, otkako je ovaj čovjek koji ovako dobro i peva i svira. Vreme ide, teku godine, mnoga leta, mnogu jašte. Videli ste, dragi gledalci, da žiri nosi neke bedževe, Azra i Tufo. Ja tebe volim puno, puno, puno. Bog ti dao dobro zdravlje, sreću i Tufu. Najlepša si uspomena mome
nikad neću zaboravit najboljena. Dobro večer svima. Dobro večer ovoj predivnoj beogradskoj publici. Ja sam to govorio kroz čitav serijal. Dobro večer našoj Sanji. Što je moj Žiko rekao, mi smo svi gledali i divili se. I nisi se ništa promijenila. Ajoj, ajoj, šta reći? Dobro večer Manetu, dobro večer našem legendi Zaharu. Ja, vi me svi dobro znate, ovi koji ste gledali prošli serijal, ja sam Tufo Veletanlić, dolazim i rođen sam u Sanskom mostu, to je Bosanska Krajina, a živim u Sarajevu. Dobroveče mom dragom Žiki, dobroveče Draganici i dobroveče mom dragom i najboljem orkestru na Balkanu, mog Šofri. Njegovi momci su, vjerujte meni, toliko imaju pozdrava iz moje Bosne da ja ne mogu to jednostavno njima da prenesem. Tufa, dobrodošli. Hvala vam lijepo, bolje vas našao, gospođa Sanja. Evo, baš mi je drago, moram priznat, nisam znala da ćete biti u emisiji, baš mi je drago jer bili ste mi onako među nama jedan od favorita u prošloj sezoni. Hvala lijepo, dešava se i to. Ja sam zadovoljan. Ova emisija, vjerujte meni, da je donijela sve jednom učesniku, onaj koji ja sam bio 5 kola, ova emisija je donijela, promijenila moj život naopako. Kako, na koji način, što se izdogađalo u ova 2 mjeseca? U ova 2 mjeseca, da vam samo kažem jedno, ja sam već to jednom ponovio u prethodnoj emisiji, nisam u stanju proći gradom da ne pohvale Žikinu emisiju i volim što sam dio Žikine priče. Nisam uopšte u stanju da prođem da ne pozdrave prvo nju, tu emisiju, Draganu, orkestar posebno, a onda i možda mali moj doprinos u ovoj emisiji. Nekakav pozitivni, nadam se. Mali, veliki doprinos tu. Ja, hvala moj ti lijepo, moj Žiko, lijepi. Mogu još samo jedno pitanje. Ajde, koliko dugo ste sad u braku? Ja. Da. Pa ja sam frišak. Pa zato pitam. Pa ja sam frišak sa mojom... Pa kako je to biti friško u braku? Mi smo tu uglavnom generacija koja je to... Pa jesmo, skoro mi, zlatni smo, pir. Ma, mi smo... Dobro. Imali smo mi prije toga. Nisam ni sumnjala da je bilo prije toga, nego zanima me kako je sad ono friško, koliko, 2-3 mjeseca? Predivno. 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 Nikad nije kasno, tako? Ajmo svi zajedno. Nikad nije kasno. Hvala vam lijepo na ovako velikom aplauzu, hvala. Tufo, a muzički je se radi nešto? Da vam kažem, ja sam aktivan i ja se profesionalno bavim. To znam. I to je moj kruh. Jedna pjesma je već gotova, neću vam reći, ali je pjesma koja je u duhu onom mom. Sad tražim pjesmu još, je par pjesama, već ima neki naznaka od mojih prijatelja. Jajno. Evo, ja bi volio da i vas dvojica budete saradnici na mojoj ploči. Gospodin Zahar, koji ima nos za napraviti pjesmu. Ima nos, znači ima nos, a Mare, ni ti mi nisi daleko. Da, da. A jedan duet sa Plavušom, ako žena dopusti. Žiko, čuješ li ovo? Ali vidi, šta pa ti kažem? Pa nije u redu sad Zahar, sad Mare, sad pa duet. Možemo duet, na, evo ja obećavam. Mare, napravi duet, nas dvoje ćemo biti jako... Sretni da otpivamo jedan duet. Eto, riješeno. Pa mi je bio sretan dan. Bravo, Tufice, moj dobri. Jedva čekam da te zagrlim. Zbog toga dođi ovde. Ha,
Iako smo se videli pre emisije, ali moramo još jednom se zagrlimo ovako kao pravi prijatelji. Aj, oj, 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 oj. Aj, aj, izvoli, sedi. Moju Draganicu da pozdravim. Evo da se, normalno, Tufa je naš veliki prijatelj, da se pozdravi. Vidite kako lepo sa Draganom. Evo, izvoli, Tufo, sedi. Ali, dragi naši prijatelji, imamo još jedno iznenađenje za vas. Molim vas, prilog. Još jedan gost. Još jedan vrlo važan gost. Molim prilog. Ja ne živim od pjesme, ja u principu volim da pjevam i volim, što je neko rekao malo prije, svaku lijepu pjesmu. Srdo moja more, ne srdi se na me, ne srdi se na me. Dragan Vujković je pobjedio mene u drugoj rundi. Neku kontru, tup. Izdržali ste rundu? Dvije, druga runda. Da li vas ova špica podsjeća na gong slučajno kad ulazite ovdje? Ne smije tu reći, Dragan je tu. Ujte. Moj sine. Pored mene sede dve lepe dame. Arijana, Katica. To je moja kćerka iz prvog ženog braka. Slavuj ptica mala, svakom pjesmu dala. Ti ne da si najbolji pevač među bokserima, nego si Boga mi evo i mene naježio i to Boga mi pošteno. Djevojka. Od boksera uglavnom nikad ništa ne naređujem. Ja samo zamolim, gledam. A ja stukam, glavu podizaše. Na muzičkom kaže, sine moja, da li ti znaš šta je sevda? Kako kaže da ne znam? Kad babo sjedi, pjeva, a plače. To je naš baba. Prođoh Bosno kroz gradove, ali ne nađo srcu mira. Asife, kako si jednom rekao? Kad krene emisija, u Sarajevu kuće na ulici nema. Ja mislim da večeras odba šaršije da je liđe samo golubovi odaju, ali neće ni oni u ovo doba. Ma i oni gledaju. I oni gledaju. I oni gledaju, nikad nije kasno. Tako, jasno. Dobro večer i moje poštovanje. Ja sam Asif Katica, dolazim iz Sarajeva, 6 banki. Kako je Asif? Nikad bolje ugora doba. Tako izgleda, od kad vas ja znam. Zahar je hteo nešto vas pitati. Htio bi prije nego što vi žirija da pozdravim ovu jednu od najljepših publika na svijetu. To je divno. Vi ste jedna ogromna duša koja ne znam da li gdje ima na svijetu. Žiri normalno da pozdravljam i vas. Želim još dobrih emisija i iznad svega mi je drago što sam danas susreo Sanju, jednu od najljepših, odnosno najboljih pjevačica. Hvala, Asife. Hvala. Asife, dragi, i tebe čekam jedva da zagrlim. Dođi ovdje, se ja i ti ispričamo. Samo ne, hoću li ja do Dragane ili do Tufe? A do Dragane, naravno, vidiš. Normalno. Bravo, bravo.
A... Bravo, bravo i te, a, bravo, bravo. Došao Asipe. Gde si Asipe, dragi moj, dobri. Izvoli, sedi. Evo, ja ću nastaviti razgovor. Ah, evo te, eto, šta da vam kažem, dragi prijatelji. Jako mi je drago što imam i priliku i što mi kao produkcija nismo zaboravili na divne ljude koji su obeležili prošlu sezonu svojim nastupima, svojim lepim pričama, svojim pevanjem. I nekako nam se posrećilo. Zajednički smo to odradili, onaj naš prvenac, je li tako? Je li tako to? Tako je, Žiko moj. Kako je meni drago bilo kad si rekao, kaže, ma prvo se deca najviše vole. Mislim, da mi ne zamjere ovi novi. Ali eto, ovo je serijal koji je stvarno obilježio ovu regiju, ove prostore. I Bože daj da i dalje krene i svim učesnicima u daljem takmičenju želim sve najbolje i da shvate ovo ozbiljno, jer ovo je vrlo ozbiljan serijal koji neko pita, kaže, Tufu, šta je novo u vašem sad životu? Kod mene se lično ništa nije promijenilo od samog početka, negde u decembru prošle godine. Znači, u kontinuitetu isto. Znači, ni jenjava, samo se jača. Nikad nije kasno živi, ide Bravo. Dalje. Još jedno pitanje važno. Čuli smo da nam Tufa sprema ne jednu, nego već dve pesme, a evo već i Sanja je predložila duet. Da bi rado sa takvim pevačem snimila i duet. Ali sad pitanje, Asife, spremaš li nam ti nešto? Pa ne može, ja sam vidio Sanja, meni kaže ovako kad sam rekao 6 banki, nadam se da je duel moj. Vidi. Sad... Sanja, dogovor je dogovor. Čekaj, sad smo došli. Ajde, kad smo već na temu Sanje. Ja sam već rekao, zaista, dragi prijatelji, neću to da krijem, šta ima veze. To su jedne lepe emocije. Ja sam rekao da sam i ja i moje društvo pre nekih 20 godina smo bili zaljubljeni u Sanju. Jeste, da smanjuješ. Tako je. A sad ti meni tu reci, ma moram da te otkrijem, zato što je lepa stvar. Šta si mi rekao kad si seo ovde, malo pre dok smo gledali profil Asifa? Samo da vam kažem, Sanja, nećeš se ljutiti da ti kažem, ko vino si? Što si starija, to si ljepša i bolja. A šta, da, bravo, ali čekaj, rekao si mi još nešto drugo. Ja bih predsjedniče predložio da oni više ne hvale Sanju. Ispade da je Sanja pamti kao i oni, a oni su, Boga, malo i stariji od nje. Pozamaš mi. To je. A dobro, volimo da se setimo, a? Yeah. Uvek je najbolje, Asife, uvek je najbolje prolazi onaj koji zadnje govori. To je... Bravo, predsjedniče, bravo, to. A ovo se Žika htio me pitati, garant. Ja sam već pripremio jednu pjesmu i jedan dobar kompozitor naš Esad Kopić Osmanović je napisao za mene jednu pjesmu na temu majke i već je muzika urađena. Ja se nadam idući sedmice ili idući tjedan ja ću poslati to Sofri i tebi da se raspišu aranžmani. Bravo. I da mi to uradimo. Bravo. Eto, bravo. Bravo, dragi naši prijatelji. Evo vidite kako neki snovi mogu da se ostvare u životu. Treba malo i sreće, treba biti uporan, ali evo, nikad nije kasno, tako. Molim aplauz i sad je red, evo, da ustupimo ovu pozornicu našim novim kandidatima. Vama hvala, Asife, hvala Tufo što ste nam došli u goste, što smo se posjetili na prošli serijal, a sada naravno svi zajednički navijamo za naše nove kolege koji tek treba da ostvare deo svog sna. Ja sam rođeni muzičar. Ja sviram i pevam, mislim da ne kažem od kad znam za sebe, ali samo, mislim da nisam muzičar, ne znam šta bi mogao drugo da budem. Prvi poziv sam dobio iz Đerdana, Mira Vasiljević me zvala, to je bila Alma Alta neka varijanta. Sa njom sam počeo da sviram klarinet, to nije nešto dugo trajalo, ali posle toga i sledio poziv, pošto sam već se kretao u tim krugovima, čuli su me ljudi, sledio poziv od orkestra Singidunum. Ja sam u to vreme baš bio u Nemačkoj radio i dobijam poziv, i po inostranstvu sam radio ovako dosta, dobijam poziv od njih i rešavam da, pošto je to poznati orkestar koji je radio dugo s Miroslavom, rešavam da se vratim i da počnem s njima da radim.
jedan interesantni koncert je bio u Sofiji kad smo radili sa Miroslavom dva dana. Kad je njegov gost Hristo Stojičkov bio, prvi put sam onda i upoznao čoveka. Dobili smo svoju ložu specijalno, on nas je zvao. Interesantno je bilo, u Bagdadu smo bili po ovim našim, dok su postale ove firme naše koje su tamo bile gradile. S Miroslavom onda je bila Ekstra Nena, bilo je, ne mislim da je bio Marinko Rokvić, Minimax je bio, on je bio voditelj programa. A ovo sad smatram za moju ličnu satisfakciju, da otpevam ono što najbolje pevam, tako sam i pesme odabrao. I želao bi da normalno uspem, koliko to ne bi želao. To je bilo super, mislim, ne mogu da bilo šta, bilo svaki uspeh bi mi dobro došao. Mislim, ne mogu sad da pričam napad, nisam Zdravko Čolić, ali mogu bi da, koliko mogu da uspem u ovim godinama. Nikad nije kasno. Dobro večer, ja se zovem Sima Simić, dolazim iz Kovina, imam 60 godina. Sima, dobro večer i vama. Dobro večer. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Eto, već prva rečenica me onako, rekli bi, upiknula u srce. Rekli ste da nisam muzičar, ne znam šta bi drugo mogao da budem, to je smisao mog života. Tako je. Je li to zaista tako? Jeste. Ne postoji. Nije još izmišljeno. Rijetko se nađu ljudi, muzičari, koji sviraju nekoliko instrumenata. Saksofon, klarinet, gitaru, klavijature. Tako je. Imate neko formalno muzičko obrazovanje. Srednju muzičku školu. Srednju muzičku školu. Pjevali ste u Bagdadu. Da. Kako je to bilo? To je bilo turneja sa, pošto mi smo išli na te, to je bio Miroslav, rekao sam već Miroslav, Minimax, Ekstra Nena, Marinko Rokvić, to smo išli, govoreno je za naše radnike, dok je to bilo neko drugo vreme, u svakom slučaju, na sva naša gradilišta gde su naši radnici radili i onda mi dođemo kao da padnemo s neba i oni, i bili su celo rukovodstvo, mislim, vojno je bilo tu zastupljeno. Oni su radili neke vojnoj industriji njihovoj i mi kad dođemo, to su bile fešte velikog, mislim, stvarno je bila ekstra. I znači, nastupali smo, oni su jedva čekali taj trenutak kad ćemo nastupiti. Lepo smo se proveli, bilo je lepo, obišli smo malo istorijski znamenitosti na Bagdada, pilo se, jelo, tamo se i ne pije voda, pilo se, viski se pio. Ma da. Tako to ide. To je najbolje za vrućinu, to sam ja čuo, da. Da, ali ja iz svog iskustva znam ovoga, muzičari ne piju uopće. Pa ne znam, ja prepočujem sad. Da, to je. To je šokiralo, moram priznat. Ali bilo je fantastično, za mene je fantastično. Mislim, kao mladog čoveka to je bio izazov, ja sam bio dosta mlađi i našao sam se odjednom u žiži interesovanja u svakom smislu, razumete? I onda bilo mi je super. Ne razumemo. Da, odlično, ne moram da ponavljam. Opet ćete, sigurno sam doći u žižu. Da, drago mi. Taj osmeh govori kakva je žiža bila. Žiža sa svih strana, da. Što očekujete od ove emisije, od svojih nastupa? Prvo, očekujem da se predstavim što u boljem svetu, što je normalno za početak, a očekujem da uđem u finale, svakom slučaju. Dobro. Bio bi skroman, ali je glupo sad u ovom trenutku. To je taj stav. Imate i brojnu podršku. A to je moja porodica. Simo, ipak je ovo takmičenje. Ja podržavam taj stav, da. Normalno. Bravo, Simo! A nije ono važno učestvovati. Tako je. Usvojili smo neka znanja, je li tako, od prošle godine? Nismo čak išli u školu. Ha, naravno. Malo ambicije, malo ono, da se pokrenemo. Pa da, jedino tako može da se uspe. Tako je. Bravo, Simo. Evo, ako krenut ću, ja ti predstavljaj. Ovo je moja supruga Vera Simić, inače profesor muzike iz Kovina. Moja saputnica životna. Moja velika ljubav i najveća. I najbolja žena na svetu. To sam zaboravio da kažem. Da se ne zaboravi. To je u stvari najvažnije. Tako je. Idemo, ja ću da pomognem. Tvoj sin, Aleksandar Simić. Tako je. Moj sin i on je inače muzičar isto, tako reći. Tako je. Mislim, svira drugu vrstu muzike. Bravo. Da, ovo mi je čerka, Jelena Krstić. Sada Krstić, inače bila Simić. Tako je. Ona se preziva Krstić zato što je tu i zet, Goran Krstić. Goran Krstić, moj zet. Bravo. I moja unuka, Anastasija Mila Krstić. Evo, jedan aplauz, Anastasija. Najlepša moja unuka. Dobro. Sa lepim plavim očima. I
Koliko sam upoznat, tu nam je i unuk, samo što je on zaspao toko snimanja. On je zaspao kolima, da. I Andrej u kolima spava, deda će da peva, ali nema veze. Peva će onda, oći će vreme kad će onda peva. Pa, bravo. E, kad smo već kod te takve najave koje si uputio svojoj supruzi, gospođo Vera, dobroveče. Dobroveče. Pre nego što vas bilo šta upitam, moram da kažem da sedim u društvu jedne muzičke porodice, ali u kompletu. Upravo tako, baš. Sin Aleksandar je takođe studirao solo pevanje, završio u Beču. Ali pazite, gospođa Vera je profesor muzike u Beču, a ne ovde u Beogradu, ne u Kovinu. Idemo dalje. Jelena Krstić, ćerka. Jelena, zdravo. Dobro večer. E sad, ajde, predstavi se ti sama. Ja sam profesor pevanja, završila sam u Gracu akademiju solo pevanje, a kasnije u Beču za pop i džez i teoriju muzike. Dakle, ja sam pevačica i profesor pevanja. Bravo. Ili kako se moderno kaže, vocal coach. Idemo dalje. Evo, tvoj suprug, Goran. Ja sam Goran Krstić, inače isto muzičar. Normalno ne bih mogao da uđem u ovakvu porodicu da nisam muzičar. Sviram bubnjeve, studirao sam u Beču, nisam završio. Dao sam prednost drugim. A studirao sam da jazz konzervatorijum za bubanj u Beču. Da. Baj se sad. Anastasija, zdravo. Ja sam Anastasija Mila Krstić, imam 6,5 godina. Dobro. Ja planiram da pevam. Dobro. I znam da sviram klavir i da pevam. Mm? A znam i da igram. Bravo! Evo, dragi prijatelji, meni je posebna čast. Naravno, ja volim sve svoje kandidate, ali ovo je zaista onako malo vanserijski, da je čitava porodica, apsolutno. Specijalnije. Svi su završili studije i svi su ono u muzici, ono što bi se... Molim vas. Mislim, ja ovo moram da kažem. Ja sam jako srećna žena. Imam divnog muža koji je plemenit, koji je lep, koji je muzičar svestran, koji peva sve žanrove. Kao i ja, zahvalna sam mu da imam tako divnu decu i divnog zeta i dva unučeta, jedan unuku i unuka koji su fantastični. Svima želim isto to od srca, verujte. Hvala vam puno. Svaka čast, emotivno. Sad smo došli do pesme koju si ti odabrao. Da. Asim... Pesma, pa nekad tako lepo kaže, prosto me najavi, mislim, i dirne me. Upravo. Došli smo do pesme Ti si mi u krvi. To ću malo možda delimično i, mislim, delimično, ne sam da gledam, moram napred pa malo tamo, da. Da otpevam moje supruzi. Ti si mi u krvi od Zdravka Čolića, da. Bravo. Hvala. Bravo, jedna predivna pesma. I naravno, dragi naši prijatelji, u našoj emisiji je tema broj jedan, ljubav, a ovo je jedna prelepa ljubavna pesma. Orkestar, izvolite, a mi ćemo, dragi prijatelji, da nastavimo da se volimo. Prestaće i čista mira nestaće, al požuda ne prestaje, ti si mi u krvi. Toliko dugih godina uzimanja davanja, ostaje poslednji i prvi.
zbog tebe sanjam cigane i smišljam slatke prevare, al požuda ne prestaje, ti si mi u krvi. Ako te odvedu cigani čerkari i mi te ukradu strašni haremski čuvar, godina uzimanja davanja ostaje posljednji i prvi, zbog tebe sanjam cigare i smišljam slatke prevare, al đavo se ne predaje, ti si mi u krvi. Mogu ja malo? Malo, treba pauze. Treba nam. Simo, ja znam da ste vi ovu pjesmu otpjevali svojoj supruzi. Pa ću nju pitati, je li ja mogu njega poljubiti? Priđi mi. Pa, bravo. Samo pazite. Stvarno. Maestralno. Bravo. Evo, od srca, mislim da, evo, možete da kamerman bude lakše, mislim da neću pogriješiti, da će se moji dragi kolege... Ja sam ljubomoran. Mene niko ne voli. Ma nije tako. Eto što si napravila sad. Eto. Mislim da će se složiti da je ovo bila najbolja izvedba večeras. Definitivno. Drago mi. Definitivno... Prvo je ova pjesma uz koju sam ja proplakala suza i suza, vjerojatno olimpijski bazen suza. I opet su tu negdje unutra. Vi pjevate
Maestralno. Mislim, vokal, intonacija, boja, ali ono što je najvažnije, tu emociju koju imate, vi ste uspjeli dobaciti do nas, do publike, ja sam sigurna, i do svih gledalaca koji to gledaju kod kuće. Evo, naježila sam se, zaista nisam ovo očekivala. Divna vam je obitelj, svaka čast, vi ste raritet, Bogom dana obitelj. Hvala. Želim vam sve najbolje. Hvala. Svima. I vama isto. Hvala. Simo, hvala puno što ste nas podsjetili koliko je ovo moćna i dobra pesma. Pričamo pre svega autorski, ja moram sa te strane. Hvala što ste ovom orkestru dali priliku da pokažu koliko su veliki orkestar. Hvala, hvala. Svaka čast. A vama hvala što ste ovu pesmu, ako mene pitate, evo, pošto postoji uvek original, jel? Na koji ni malo niste podsjećali, znači stilski, i na tome sam zahvalan. Ajde da kažem, najuspešnije izvođenje u Zdravka Čolića ove pesme za mojih 48 godina. Eto, to mogu da kažem. Hvala i komplimenti. Sigurno. Šta reći, ja, stalno mi je na umu jedna pesma Tom Jonesa, Funny, Forgotten, Familiar Feelings, ili tako nešto. Da, da. Stari, zaboravljene, familiarni osjećaj. Tako je. Ja mislim da ste vi imali jednu veliku energiju od jedno pet ljudi tamo, pet plus ili četiri plus, koja je me omogućila da profesionalno izvedete večeras. Tako je. Vrlo upečatljivo, vrlo originalno, i ja nemam šta reći osim toga što je rekla Sanja i Mare. Hvala. Bravo, hvala, čestitam. Hvala, hvala. Eto. Drago mi je da se sviđa. A što se tiče izgleda, ja i Sanja smo se složili da ovi prostori sada imaju svog Kenny Rogersa, tako novi da... Novi Kenny Rogers, drago mi je to, to dobro zvuči. Tako, tako. Bilo bi interesantno, možda dobiti priliku pa čut, Žiko razmisli o tome, obitelj onako zajednički da nešto otpjevaju, odsviraju. Mislim da bi to bio pun imali smo mi to povoda ovde, ali imali hvala smo, Bogu imali da imali smo to i prošle godine. Ali ovo obitelj. Pa naravno, pa morat ćemo da damo priliku talentima. Bravo, bravo Sanja, bravo Simo. Hvala vam još jednom. Gospođa Vera, pa vi ste ovde bez obzira na sve, uz dužno poštovanje i vašoj ćerci i sinu i vašem zetu koji su svi završili ove fakultete, ipak ste vi taj pedagog, profesor. Kažite mi sada vi, prvo, kako se vi osjećate sad? Pa ja ne znam, suze su mi pošle, jer ja slušam njega i kad god slušam, ja uvek uživam, jer ja 40 godina smo zajedno, 40 godina uvek na njegovim koncertima, gde god svira ili u nekom kafiću, ja sam uvek tamo i uvek doživljavam isto na taj način, stvarno puno mi je srce, jer on peva, on zrači, on ima neku harizmu, ja ne mogu da opišem što je i ćerka nasledila od njega, a takođe i sin, ne mogu da kažem da nije, oni su duet fenomenalni, ćerka i otac. Hvala, hvala. Znate šta primećujem? Ne mogu uopšte. Samo, neka priča. Dobro, ljubav, smiri se. Izvinite, molim vas, ali stvarno sam mnogo uzbuđena, oprosto. Neka, gospođa Vera. Znate šta primećujem? Da. Sem toga da vidim da ste zaljubljeni u vašu porodicu. Ali vidim da ste još uvek zaljubljeni u vašem... Naravno, 40 godina, od 76. smo mi zajedno, tako da, šta da vam kažem, i ova dečica, to je bogatstvo koje je on podario meni, u stvari imamo zajedno tu dečicu. Šta će više i lepše? To je ljubav najveća. I svima želim da volite svoju dečicu, svoje supruge i žene svoje, jel da, i muževe iz duše. Evo, dragi prijatelji, dragi rešeni. Ljubav pobeđuje, uvek, verujte, samo pozitivno. Fenomenalne. Eto. Sanja, znam da si gledala naše emisije, ali evo sad si na snimanju. Neke stvari se same dešavaju. Ovde postoji neka magija u ovom studiju. Da, pa rekla sam ti kad smo pričali o tome, jedina emisija koja donaša u naše domove tu zaista pozitivu, tu toplinu, te nekakve možda tradicionalne vrijednosti koje se gube u ovom surovom svijetu.
Meni je možda žao klinaca, ali ako imaju dobru podlogu, dobre roditelje, izrastaju prave ljude, jer velika većina djece danas čak možda nema prilike doživjeti ono za šta vrijedi živjeti i umrijeti. Bravo. Evo, to je rekla gospođa. Bravo. Bravo. Upravo su tvoje reči i deo ideje ove emisije s tim što smo mi zajednički ustanovili da nikad nije kasno. Zato se i mi borimo i ne odustajemo, tako? Tako je. I zato se borimo sa naše strane muzike, eto, da popravimo neke stvari koliko se može popraviti. Gospođa Vera, hvala vam na iskrenosti. Ali sad moram, ne mogu da ne zapetim, da nešto ne upitam, najmlađeg člana ove porodice. Anastasija, zdravo. Zdravo. Zdravo, dušo. Jesi slušala kako je deda pevao? Ne, jesam. Jesi. I molim te, daj tvoju ocenu. Pa on je super pevao. Super je pevao, ali tako? A da li ti znaš da pevaš? Da, znam. Ej, sad, stvarno? Mhm. Pa možemo i od tebe nešto da čujemo? Može. Bravo, ajmo. A, pazite sad ovo. Bravo. Okreni se, evo, prema dedi. Kao da pevaš dedi. Ajde, a mi ćemo... Evo, mama će i da pomogne malo. E, ajmo. Sad kad si rekao svoje, sad kad mi je pao kamen sa srca i kad si slomio moje, za sva vremena pokupi stvari i idi. I ako želiš, zaboravi me, a preklinjem te ako je vredilo i šta. Ne ostavljaj me kada ne ostavljaš ništa. Za sve što je bilo, daj se potrudi da se rastanemo kao ljudi. Bravo! Bravo, dušo! Bravo! Ni više ni manje nego Vanu pjeva, Vanin repertoar. Još samo da razume tekst o kom peva, znaš kako bi to bilo. Ne treba još. Ja samo da kažem da ja mislim da bi ovde sa ovom muzičkom porodicom mi mogli da imamo jednu, pa da, kompletnu zabavu čitavo veče, ali s obzirom da se ja iskreno nadam i verujem da ćemo se mi zajedno, dragi naši gledaoci, a i draga naša publiko, ponovo vidjeti na ovoj bini sa Simom. Utoliko vas pozdravljam. Vidjet ćemo šta će žiri nakon svega ovoga reći, a ja sad znam šta publika misli u ovom trenutku i koliko je uživala. Hvala vam što ste nas podsjetili na ovu antologijsku pesmu. Veliko hvala. A ja ću podsjetiti da su autori te pesme Spomenka Kovač i Kornelije Kovač. Tako da se zna ipak, da se ne zaboravi. Tako je, ne, nikako. Tu smo da se pomognemo. Izvolite. Hvala, prijatno. A mi, poštovani gledaoci, idemo dalje. Sljedeći kandidat sa nestrpljenjem očekuje da nam se pridruži na ovoj velikoj sceni. Pa, veoma mlada sam se bavila muzikom. Tokom detinjstva, kao devojka, dudaje. I tokom cijelog života sam pevala i nikad nijednu pesmu nisam zaboravila i uvek sam uveseljavala svoje rođake i prijatelje na raznim slavljima. Završila sam za spikera, upisala sam etnologiju. U trećoj godini srednje škole, kad sam bila na praksi u Radio Beogradu kod Drage Jonaš, ja sam upoznala Zoru Živković, koja je bila muzički urednik prvog programa Radio Beograda. I jednom takvu razgovoru, dok je trajala emisija Karavan, ja je pitam, jel postoji neka audicija gde ja mogu da dođem da otpevam nešto na radiju? Kaže, može, postoji audicija, prijavi se, ako prođeš, sigurno ćeš učestvovati. Ja imam proizvodnju voća. Ne kažem da sam ja voćar, jer ja ono što nosim u duši i što nosim u srcu, to je nešto drugo. Volila bi da javnost čuje pesme koje niko nije do sada prezentovao. Volila bi da kažem javnosti da mnogi slavuji postoje u divljini koji fantastično pevaju, ne mora da budu u kavezima Zoološkog vrta, razumete?
i moje glasne žice nisu uopšte izrađene, znači potpuno sačuvane. Ja sam čist talenat, znači ja nemam muzičku školu, ja nemam kondiciju u pevanju. Tako da ja sam potpuno realna. Nikad nije kasno. Dobroveče svim gledalcima širom sveta. Zovem se Snežana Savković, dolazim iz Zaklopače, rođena u Vrčinu. Imam 49 godina. Je li to sve? Za sada, sad ćemo da pevamo. E, ljubav? Ljubav postoji celog života. Gde su inspiracije? Pa ljubav je najveća inspiracija. Znate šta, ja gledam kroz vašu biografiju, vi ste prva osoba koja se ne hvali zlatnim peharima, nastupima. Tako. To je vrlo šarmantno. Ja verujem, setio sam se neke strofe iz neke svoje bezvezne pesme. A ovako prilike ide. Želja mi je, pesmo moja, da si melem svakoj rani, da se neak tobom brani, da si vino veseljaku, kora hleba siromahu, i da jeste i da nije, želja mi je. Je li to tako? Tako je. E tako pa da je. Čujemo. I meni je bila želja celog života i sad je ispunjavam. Bravo, bravo, bravo za gospodina Zahara, kome uopšte ne fali inspiracija. Vidite kakav je to duh tokom tih godina stvaralaštva koji nikad nije zamro. Je li tako, Zahara? Da, hteo sam nešto drugo da kažem. Da, pričam o svojim stihovima. Ima ih i one koje sam bacio. Nego, važno je voleti srce dati nekome, a biti profesionalac je sudbina pevača. Masa divnih talenata bavila se nečim trećim, četvrtim, nikad nije došla na površinu. Ali želja i volja i ljubav, to je suština svake umetnosti, pa i pevanja. Tako je. Strast. Bravo. Da, strast. Strast. Kaže Sanja i strast. Strasti. Bravo, bravo profesore, bravo doktore, eto kako, ja imam tu slobodu da gospodina Zahara oslovljavam s punim poštovanjem sa ta dva, sa te dve titule. Ali mi Sanja pomaže stalno, gurka me i dodaje ono što je treba, stvari. A bravo, pa i Sanja je veliki muzički, naravno. Visoki muzički oficir, je li pa tako? Molim pozdrav za sve muzičke oficire, je li tako? E, Snežana, dobro večer, prvo. Dobro večer, Žiko. Sviđa mi se prvo što si, sviđa mi se taj osmeh na tvom licu i to je u stvari i poruka ove emisije, jer najveća radost moja kad meni kažu prijatelji, ej Žiko, odgledali su emisiju, jer znaš šta je, kad se završi emisija, pa nekako mi je lepo. Jedno lepo osjećanje, je li tako? To i volim da vidim osmeh na ljudima, jer to je ono prvo zdravo, to je ono volim te, u smislu ljudskog volim te, da poštujemo jedni druge, ali da se poštujemo osmehom. Bravo još jednom za taj osmeh, a sad ću vam reći i ko je sa mnom, naravno, ovde u društvu. Ajde, naravno, kad je ljubav u pitanju, pa to je bila prva, druga, ajmo na prvu ljubav, je li tako? Suprug Žika Savković, molim jedan aplauz. Ćerka Katarina, naravno Savković, je li tako? I iza toga najbolja drugarica Višnja Vojnović. U ovom lepom društvu nam fali i sin Stefan, je li tako? E, Žika se neće naljutiti, ja ću se obratiti vašoj ćerci. Katarina, dobroveče. Dobroveče. Katarina, jako liči na majku. Hvala puno. Bravo. Katarina, ti si završila fakultet bezbednosti. Bravo. Evo nam je nova oficirka. I sada, šta nam je dalje? Završili smo fakultet. Pa sad bi na master. I? Idemo dalje. Idemo dalje. Idemo dalje. Bravo. Evo. Mi, dragi prijatelji iz ove emisije, pozdravljamo sve mlade ljude koji su željni znanja i koji su vredni i studenti i vredni đaci. E, sad, gde je tvoj brat?
Brat je zauzet, ali on radi zajedno sa tatom, tako da imaju dosta obaveza i zajedno rade njihov posao. Njihov posao, da. E sad ću evo naći, dragi prijatelji, porodica Savković ima jedno veliko gazdinstvo od nekih, koliko hektara? 12 hektara. Evo, Katarina, ja ću sad predati mikrofon gospodinu Žiki. Hvala. 12 hektara i manje veliko voćnjak, je li tako? Trešnje, kajsije i jabuke uzgajamo. Koliko to dugo taj, da kažem, taj vaš posao, biznis traje? Prvi zasad posadio moj otac 65. godine. Dobro. I od tada smo krenuli da se bavimo tim poslom. Vaš sin vama pomaže u tom poslu? Da, da, da. Sin radi jedan deo posla na imanju. To je veliko imanje, 12 hektara, to je ozbiljno, ozbiljno i broj sadnica. Kako stignete sve to? Pa, radimo svakog dana, čim svane, pa do 4-5 preko dana. Ali pomaže se žena u tim poslovima? Svako ima deo posla svog. Vi berete višnje, a Snežana peva za vama. Ona nas zabavlja da imamo volju da radimo. Voćke bolje rađaju i lepše cvetaju kad im se peva. Bravo, bravo. A teo sam u stvari da kažem još jednu vrlo važnu stvar. Znate kako, 21. vek došao. Evo, vi ste jedan primjer jedne porodice koja praktično živi od poljoprivrede. Da, da. I od toga zinstva i od vašeg posla, jeste da je onako malo teži posao, ali i teži. To je sezonski posao. Šta radite zimi? Ništa. Zimi odmaramo i ništa, znači pripremamo zimi se za sezonu. Bravo. I evo jedna porodica živi fenomenalno, mogu da kažem, to se vidi. Vaša čerka je završila ovaj studije, sad ide na master. Sin je naravno ostao da nastavi tradiciju. Pošto sam završio da je školu, ali nije hteo dalje. Hoće da bude i on sa mnom i tako. Bravo. Molim pozdrav za sve poljoprivrednike koji nas večeras gledaju. Molim vas, ostanite tu. Evo, mi odavde utoliko možemo da vas razveselimo našom pesmom, da vam ulepšamo vaš radni dan, je li tako? Žiko, to je pesma Side Marković koja je snimljena 1964. godine u spratnju Vitomira Životić, poznatog harmonikaša i kompozitora, koja govori toliko o ljubavi, o čežnji, o zavičaju, da je nema lepše. I ne postoji ni jedno narodno veselje gde se ona ne traži, verujem. Bravo, oj, Livado, kako ide? Livada je moja uspomena. Livada je moja uspomena. Bravo. Uspomena
kapice prave, livade su ostale bez trave, nema trave više. Pa evo ovako, ja znam jednu pesmu staru koja se kaže Jabuke i trešnje. Mnogi znaju da je bio šlager jedan veliki. Ja vas kad gledam, vidim svo veselje i sreću čoveka u racvetalom voćnjaku. Puno mirisa. Vi mirišete na prirodu, na ekologiju. Vi ste ekološka pevačica. Molim te, Žiko, pomozi mi dalje. Evo, da čujemo i komentare ostalih članova. Ovo još nisam čula, ali jako dobro, ekološka. Bio. Organik, Snežana. Moram priznat, sad ću vam evo najiskrenije reći, otvorit se, što je meni glavom prolazilo dok ste vi pjevali. Pomislila sam kako svako od nas ima neku livadu iz djetinjstva koje se sjeća. Ako je neko odrastao na selu, onda je to najljepše na svijetu, onda je to nepregledna livada, brežuljak, možda neki potok, neka rijeka. Ako je neko odrasao u gradu, ima isto tako komadić te prirode, tu zelenu travu, moj komadić moje livade. I zato sam se, vratili ste me, ne smijem reći koliko godina unatrag, kad sam razmišljala, Bože, gdje je ta moja livada? Ima je još. Ima, skoro sam zaboravila na nju i evo s ovom pjesmom i vašim prekrasnim vokalom, evo meni ste obnovili sjećanje na moju livadu. Bravo, Snežana. Hvala puno. To nisu male stvari. Znači, biti organik, odnosno ekološki pevač i podsjećati ljude na detinjstvo, to zaista nije malo. Ovo da kažem, naša dvojka, jel vam to onako izbor muzički vaš, inače kad pevate? Znate šta, ja volim sve pesme, ali i Sevdalinke su meni u srcu. U svakom slučaju, ja vam čestitam na ovom prvom nastupu, pa će biti Bože zdravlje, sreće, se vidimo još koji put. Bravo, Snežana, bravo. Ja sam još uvijek pod impresijom onoga što je Sanja rekla. Zaista svako od nas ima neku svoju livadu. I uspjeli ste da probudite u svima nama tu nostalgiju. Donijeli ste nam slike tih naših livada. I hvala vam zbog toga. Zaista, jedna lepa interpretacija. Hvala vama na pozivu. Naravno, evo želim samo gospodina Žiku nešto da upitam. Gospodine Žiko, koliko ste vi dugo u braku sa Snežanom? Ove godine 30 godina braka. Ovo je poklon za 30 godina braka. Bravo. Bravo, Snežana. Čestitam. Čestitam. Posle 30 godina kao da ste stalno radili. Da, ovo je bio moj san. Znači, još kao devojčica. Ja sam rođena u muzičkoj porodici, moram to da pomenem. Deda mi je bio pevač i basista. Tata mi je profesionalni pevač u penziji. Milan Vlahović, ovim putem ga od srca pozdravljam. Moje sestre pevaju, moja sestričina peva. 4 generacije nose u sebi muzikalnost i veliki sluh. Tako da, mislim, šta da vam kažem. Verujte mi, ako nešto silno želite, sigurno će vam se ispuniti. Evo, to je moj primjer. Tako je, Snežana. Izvolite. Sigurno će se ispuniti i velika želja da bude ovde na sceni našem sljedećem kandidatu. Otac mi je svirao klarinet, harmoniku i bubnjeve najviše. I eto, taj neki kod je bio programiran u mene i nosio mi je. Imala sam taj neki svoj put
I tu smo ja i moja sestra počele da pjevamo, recimo, stvarno, mogu reći, pjesme od eminentnih pjevača kao Zorice Kondže, eminentnih grupa, Novi Fosili. I eto, tako je to išlo. Pa sam završila višu školu za socijalnog radnika sa specijalnim usmjerenjem za borbu protiv alkohola i droga. To sam završila i radila sam dugo u bolnici, masu u Malmu, gdje su dolazili baš te djevojčice ili omladina koji su imali suicide, imali psihičke razne traume. Ja sam formirala jedno pozorište koje se bazira, znači ima čisto muzički karakter, gdje mi pjevamo i imamo solo pjevanje za djecu, imamo isto tako pjevanje za odrasle. Tu su prisutni ljudi od 7 do 77 godina. I evo, vidite, a opet kažem sve u svoje vrijeme. Evo, sticajem okolnosti, danas sam ja tu. Ima ona pjesma od Josipe Lisac, Ko zna? Ko zna, možda name čeka neki drugi svijet. Nikad nije kasno. De Aldrich Fauchin. Dobro veče. Zovem se Emira Velić Sundqvist i pitaju me odakle dolazim, a ja uvijek kažem da dolazim iz Mrkonjić grada, pošto volim svoj zavičaj, ali sad trenutno dolazim iz Malme, a zato mi malo zuji ušima od aviona. Bravo. Emira, prije svega dobro veče vama. Dobrodošli, prekrasna haljina. Ova Denver Blue boja. Hvala vam. Stoji vam kao pravoj Šveđanki. Hvala vam. Pa i vi ste imali plavu košulju koju sam ja pjevala davnih dana. Košulja plava. Bravo. Plava boja je nešto specijalno. Stigli ste, evo, rekli ste, iz daleke hladne Švedske. Jeste. Da bi na neki način ostvarili svoj san. Ali ja koliko sam vidjela po nekoj vašoj kratkoj biografiji, okruženi ste muzikom već od najranijeg djetinjstva. Jeste. Moj otac, ala rahmetelje, opet kažem, budem uvijek emotivna, naravno. Zna se da je porodica jezgro. Ona vas vaspita, ona vam daje i temelji sve ono što možete kasnije da budete. Utemeljio je jedan genetski kod, znate, ne možete nekada birati ono što je genetski kod. Od njega sam naslijedila tu njegovu kreativnost, njegovu snagu, a od mame sam naslijedila smisao za humor. Kažem, genetika je čudna kozmetika. On je svirao 5 instrumenata, onako čisto jednostavno, čitava naša avlija, naše dvorište je bilo tako ispunjeno tom muzikom, dječurlijom, grajom. Čak što više u našem Mrkonjiću, mi smo pjevali sve pjesme, pa kad sam dovela Idriza Tučinhodića, jednog mentora koji je pjevao i pisao za Mikija Jevremovića, kaže, dragi Bože, što ste vi čudni ljudi, pa vi sve znate na pamet. Pa kako nećemo znati kad stalno ponavljamo od jednog kafića do drugog i tako jednostavno naučimo sve. Isti repertoar. Tako je zaista bilo. Dobro, Emira, kako ste onda završili u košarci? Ja ovako teško sad procjenjujem. Koliko ste visoki? Nemojte reći koliko ste teški, nego samo koliko ste visoki. Moj, koliko sam teška. Ne, to je nema to veze. Tema. Koliko ste visoki? Visoka sam 182 cm. Koju poziciju ste igrali? Igrali ste u košarkaškom klubu? Igrala sam centra i krilo. Ali više mi je odgovaralo krilo. Tako nekad se malo ono sakrijem i tako. Boga mi imalo su da se napate sa ovim mojim mišićima. Dizala sam kada sam bila zaista u punoj snazi 100 kg u presu. Tako da... sad se dalje ne usuđujem više pitati. Ono što je interesantno, udani ste već 23 godine, 23 yes. godine ste u braku yes. s Laponcem Šveđanin. Laponac Šveđanin, jeste. Dobro, evo, čisto ovako ženski. Kako je biti u braku s Laponcem? Kada sam bila na intervju, to vam je opet jedna filozofija života. Znate, brak je firma.
Za mene je to jedna firma na više spratova gdje trebaju svi da izbalansiraju neke svoje identitete, ovo ono. Međutim, mi smo se nekako našli jer naš temelj, naš grunt, naša ljubav je bila dovoljno jaka da zaista sve one neke predrasude, da li jezičke, da li ove, da li one, na neki način iznese. I znate, kad ono iskonski osjećate da imate najboljeg prijatelja na koga, kome možete dati život u ruke, onda je to ljubav. Lijepo. Zaista mislim tako. Divno je predati se nekome u ruke. Slažem se. To je ljubav. I samo mi još kratko recite, pa ću ovoga Žika već nestrpljivo čeka. Ko je direktor firme vaše? Jas. Okay. Šta misli se, ko je? To pa mi je jedno važno. 182 cm i 90 kg težine. To sam ja. Sve mi jasno. Gazdarica, Žiko. Da, bravo, bravo. Jao, evo sad me Sanja podsjetila na neke naše aksiome koje smo mi već ovdje tokom naših emisija usvojili. Mi smo sa muške strane priznali da mi nismo gazde u kući, tako da i kod nas usvojili smo recimo u mojoj firmi, bračnoj firmi, direktor je moja prelepa supruga koju sad ovog trenutka divno pozdravljam. Tako. Znači, od onog lupanja po stolu i od ovih priča ja sam glavni, to je više vezano za neke naše kafanske priče, onako kad se mi muški skupimo, a u suštini zna se, to smo već jednom usvojili. Drago mi je da je to isto tako i kod vas u dalekoj Švedskoj, je li tako? Jeste. Dobro, još jedno pitanje, kako vam se zove suprug? E sad, ako zapamtite, on ima 4 imena, on, inače on to tako. Ajmo. Roger Thomas Emir Sundqvist. Pozdravljamo gospodina Rogera Tomasa Emira, Emira Sundqvista. Tako, sam pogodio. Sundqvist je zdrava grančica u prevodu. Pa da vidimo jesmo li zdravi. Bravo, bravo. Evo, Emira, prvo, imali ste jako lepu besedu. Mnogo ste lepih stvari rekli i pametnih. I naravno, emisija nikad nije kasno. U stvari mi se bar trudimo da budemo pametni i da pričamo o lepim i pametnim stvarima. Utoliko ste i ovu emisiju na taj način i oplemenili. Pre nego što zapevate, ja ću predstaviti vašu večerašnju podršku. Gospođicu, zato što sam iz razgovora shvatio da još nije udata, i to ćemo pomenuti, gospođicu Enu Kozović. Ena, dobroveče. Kozić. Ena Kozić. Pa eto, eto. Hvala vam, Žika. Ja bih samo da kažem da kad se spomenula Avli, odmah mi je palo na pamet ona naša radnička ulica. Mi smo usko povezane. Ona je dio mog odrastanja, ona je dio mog zavičaja, dio mene. Mi se jako dobro kompletiramo, a podrška smo na mnogo, mnogo načina. Kroz igru, pjesmu, kroz pozorište. Ja sam također pozorišni glumac, ali amater. Nažalost... Ma ne, istine, izgledaš mi ti kao amater. Kako si krenula ovdje, bez pa pitanja znam. Si krenula. Ti si ozbiljan profesionalac. Pa vidjet ćemo. Ali vidi, pošto te ja već najavio kao gospođicu. Jeste. Onda ajde sad i izvanično, znači udata nisi, je li tako? Nisam, slobodna katica. Nemaš momka? Ne. Pa možemo mi da objavimo jedan konkurs ovdje javni u ovoj emisiji. Dragi naši prijatelji, tražimo jednog ozbiljnog oficira za ovu mladu, prelepu, pozorišnu glumicu. Hvala. Javite se ovdje, dođite do našeg telefona, ja ću rado da budem provodačija. Znate šta je provodačija? To je onaj to je menadžer između mlade i mladoženje, razumete? To vam je provodačija. Hvala, se slažeš? Žika. Pa slažem, bravo, slažem. Ja mislim da je ovo bilo za početak sasvim dovoljno, Emira. Okej. Da se opustimo malo, je tako? Važi. Nemamo tremu? Ma nemam ja tremu. Ja volim ljude, zaista, i mi smo ovdje svi prijatelji i to je to. Sutra da umrem ne bi žala. Ha! Eto, to je to. Emira! Stvarno ne. Šta si nas spremila za večeras? Ima jedan svijet zorca končom, ma jedna mala serenadica, ali bolje rečeno vražija pjesma. Molim aplauz za one koji ne znaju. Možda će shvatiti da je serenadica mala neka pesmica. Zaista se radi o jednoj ozbiljno zahtevoj pevačkoj numeri i ja jedva čekam da čujem. Orkestar, izvolite. Hvala, Sanja će meni pomagati. Bravo. Ona će dirigovati i mi pjevamo zajedno. Bravo. Thank you.
ima jedan svijet gdje živjet bi htjela. Ima jedan svijet gdje riječi su djela. U tom svijetu živi čovjek od soli. Sjajan sunca rođen, kamen kojeg voli. Gdje ga čujem glas bez riječi, čutim snagu tog tijela. Ja slaba svakodnevna kroz igru riječi. Oprosti, molim te, vrati me. U jednom trenu sve bih htjela. Kroz igru riječi, a riječi su vjela. Oprosti, molim te, vrati me svijetu tijela. Ja slava svakodnevna kroz igru riječi. Sve bih htjela. Voliš me nježno, znam, to si ti. Tako mi treba. Ti, u jednom trenu sve bih htjela. Kroz igru riječi, a riječi su djela. Oprosti, volim te, vrati me. U jednom trenu sve bih htjela. Kroz igru riječi, a riječi su djela. Oprosti, volim te, vrati me svijetu moj. Tako mi je drago. Hvala, Sanja. Nisam džabe putovala s 1500 milja. Sad mogu i umrijeti zadovoljna. Svaka čast. Ja sam ovoga, ja moram priznati, ja sam se preznojila jer svi oni koji ne znaju, nije lako stati na binu sa orkestrom, izvanrednim orkestrom. Evo, htjela bi ja napomenuti kao vaša kolegica. I nije lako zapjevati nekom ko to nije profesija. Dakle, nije lako ni nama kojima je to profesija. Vaš onaj genetski kod o kojem ste pričali je izvanredan. Hvala vam, stvarno. To je sigurno dobro. Ova pjesma definitivno nije serenadica. Zorica Kondža je jedna pjevačica, jedna od najboljih ikada na ovim prostorima. Ovo je vrlo teška pjesma. Hvala vam. Vrlo zahtjevna pjesma s kojom, vjerujte mi na riječ, teško bi se uhvatili i neki profesionalci. Dakle, znam da ste hrabri, znam da ste hrabra. Velika radnica, ja bih rekla ratnica. I što reći osim Emira, evo, meni je bila čast. I meni je zaista čast. Užitak. I samo mi recite, jeste li ostvarili bar onaj mali komadić svojih snova?
početka Vjerujte, priče. Ovo je, ima jedan svijet, ovo je moj svijet. Mislim da smo svi koji smo ovdje u svom svijetu. Kako ćemo ga prezentirati? I ove tehničke varijacije možda su manje bitne, razumijete? Jer ipak ima tu nekih svačica koje se moraju dotjerati, aviončića i tamo ovamo. Ali zaista sam zadovoljna i samo ću reći još jedan dio, ako mi dozvolite, iz moje pjesme koji je jako bitan meni, kao da kažem kao završnicu, pošto sam ja pisac za djecu. I samo da kažem kao završnicu, zato dođi i uzdiši, zato dođi i miriši, dok još te u ljepoti svega ima. A ima li? Ima. U svima zajedno, ima li nas? Ima. To je jedna moja završnica, pišem te pjesmice za djecu i za velika derišla. Vi ste čudo i molim vas što prije se vratite iz hladne Švedske jer vas trebamo. Što prije. I dovedite ono... A Teza Kesovija još kad dođe na tapet, to će biti dobra stvar. Ali Žiko nek dovede i svog muža Laponca. Hoće, on zna veju pahulje, pošto je to jedan mraz skore. Hvala vam lijepo. Evo ja da se oglasim. Pre svega, ja sam oduševljen što volite Laponca. Znači da i neko od nas je ovdje ima nas dosta, ima šansu neko kod vas. Jeste i vi Laponac? Pa otprilike. Ne zna se, možemo porodit ću stablo. Približio sam se negde, ali vidjet ćemo na kom sam kilometru. Ja lično mislim da bi vi morali da se osigurate od nekog osiguravajućeg društva, pošto vaš glas može da zazove jednu elementarnu nepogodu. Jel kad zapevate, ledeni bregovi mogu da se sruče i poplave ne samo Laponiju, nego i Boga mi dobar deo Švedske. Hvala vam. Tako je. Hvala vam, stvarno, ovo sam, toliko sam dirnuta. Nešto što vi ne znate, što meni nije uspjelo u mom starom muzikantskom stažu da umakne, imali ste određenog odličnog dirigenta koji vam je dao takt u ovoj preteškoj pesmi, tačno na vreme, a vi ste pevali kao da vam diriguje Karajan. Jeste. Tačno. Vaše pevanje je impresivno i za jednu Šveđanku vi pevate sa puno vatre, puno temperamenta. Komplimenti moji. Hvala vam, stvarno. Hvala vam svima. Hvala vam puno. Hvala. Znači, sad smo zaokružili jednu priču, Emina. Jeste. Ali da bi je zaokružili ono što se kaže... Baš kako treba. Okay. Ja bih vas zamolio sad. Dobro. Da pozdravite vašeg supruga, Rodžera Emira Tomasa Sundqvista. Dobro, Sundqvista, jedna zdrava grančica, ali dobro. Ali želim da ga pozdravite na tako, to je švedski. Švedski, je li tako? Laponski, ne znam, dosta mi je vala pet jezika što govorim. Ali da ga pozdravite odavde u naše ime i... Šta ću reći ovako na švedsko? Pa reći ćemo ovako, dragi moj Rodžere Emire Tomase Sundqviste. Ipak je on scenarista, tako da... Ja te volim najviše na svetu i ostvarila sam svoj san. Aha. I veliki pozdrav... Jer nikad nije kasno, ali ne bude sve na švedsko. Ok. Min kära man, Roger Emir, Thomas Sundqvist, ja hälsar dig och trivs jättebra här och vill berätta att alla här hälsar dig jättemycket och vi skickar hälsningar från. Det är aldrig för sent. Tack för det! Det är aldrig för sent! Det är aldrig för sent! Det är aldrig för sent! Nikad nije kasno! Bravo! Ovo je pravi šok. Bravo! Bravo, evo ja sam sada zagrlila ovu 17-godišnjakinju i želim joj puno sreće. Hvala ti. Izvolite. Hvala. Izvolite. A uskoro ćemo saznati kako se zove i koliko godina ima naš sljedeći takmičar. Kad sam bio mali, moj otac se kunuo u mene, kaže, ljubiše mi moga. To je skleo u mene, da ne pogrešim. Imam završenu metalnu školu, stolar modelar i imam završen šnajderski kurs krojač. Ali od svega toga ništa ne radim. Snimio sam ploču, taman da se izda, on udari rat. Propadne mi materijal. Uradim drugi remiks, sve je završeno. Eto, dvojica su za, dvojica su protiv. I tako da mi je to propalo. Znači, sad da li je to veze imam sa 13. ali mislim da ima. Ja sam bio dobar fudbaler, ali eto i tu nisam nešto imao sreću. Ja sam to skoro razmišljao, jer 13. avgust, čoveče, 13. broj.
ništa nisam uspio u životu što se toga tiče, a imao sam mogućnosti, imao sam ne mogućnosti, nego imao sam talenta da uspem nešto u životu. Vidim neku mogućnost da možda napravim nešto u ove pozne, kasne godine, razumeš da kažem. Mislim, još nisam ja star, 47-8 godina. Nikad nije kasno da budeš zvezda, ali... Dobroveče. Dobroveče. Ja sam Ljubiša Stanković, rođen sam 13. famoznog 13. avgusta 1968. godine i dolazim iz Leskovca. Dobrodošli, Ljubiša. Bolje vas našli. Možemo ti i ja da budemo na ti. Može. Pošto ja imam običaj da ne persiram ljudima koji su mlađi od mene, a ti si mlađi celih 6 dana. Jel tako? Jeste. Ja ne znam sad tačan podatak, mislim da je Džiboni 12.8.1968. Ja mislim da jeste. Znači, taj jedan dan misliš da je famozan bio? Pa, po svemu sudeći jeste. Ništa se nije poklapalo, ništa se nije ostvarivalo i tako. A znaš šta se poklopilo? To mi je bila prva ideja kad sam slušao tvoj intervju. Šta? Pa poklopilo se da si prošao jedan užasno težak casting i da si ušao u takmičenje. Hvala lepo. Znači da prolazimo dalje, prelazimo taj 13. famozni, nadam se da će dalje da krene na bolje. Postoji još jedna teorija, bit ću jako kratak, prema što te prepustim Žiki koji će nas upoznati sa tvojom podrškom. Ja verujem u to i negde i sebe svrstavam u tu istu kategoriju. Postoje ljudi koji u prvom delu života naprave nešto veliko i postoje ljudi koji to rade u drugoj polovini. Moram da ti kažem, statistika kaže, oni koji to rade u drugoj polovini naprave mnogo više nego oni koji to rade u prvoj polovini. Daće Bog. Daće Bog da bude tako. Ja ti to želim. Hvala, Mare. Žile, izvoli. Ljubiša, dobroveče, Ljubiša. Dobroveče. Gde si, Pupice? Evo, Žiko. Ja i Pupice smo drugari, već se znamo, već smo se upoznali, a red je naravno da ju poznamo. Podršku koja je večeras došla da te... bodri na ovaj datum koji nije 13. Ali tako? Nije 13. ali 13. su mi javili da su me primili. E, opet 13. javili. Dobro, dobro. Ja se nadam da će taj 13. Kada te, da kažem, moj asistent Ivke pozvao i kad je stupio s tobom u kontakt, da će taj 13. prekinuti tu seriju. Je li tako? Tih baksuznih 13. Ivke je zaslužen za to. E, bravo. Bravo, Ivke. Hvala. A sad ćemo da vidimo, bravo, naravno, aplauz za mog Ivketa. Ćao, Ivke, bravo, evo, red je Ivketa da pomenemo u emisiji. Dakle, sad ćemo da vidimo ko je zaslužan za sve one pozitivne stvari koje su se dešavale van tih malera koji su vezani za te datume koji je 13. Prvenstveno želim da predstavim tvoju suprugu Svetlanu i mlađeg sina Marka. I stariji sin Stefan Stanković i vaš brat Rade Stojanović. Svi zajedno su došli u podršku da razbijemo taj maler koji se zove 13. 13. maler veliki. Evo, prvo ću pre nego što zapevam, malo samo da popričam sa vašom suprugom. Iz vaše biografije, ono što ja znam, čitav život je u stvari pevanje, tema broj 1, ali je interesantno da ste se vi upoznali pre nego što ti počeo da pevaš, ali tako? Gde je gospodin radio kad ste se upoznali? On je radio u jednoj tekstilnoj fabrici. Dobro. Koja ne postoji više, nažalost. Kako se zvala ta što ne postoji? Inkol. Gde je to? U Leskovcu? U Leskovcu, da. Pa šta je bilo s tim? Pa, propalo je. A, pa da, znači ono. I on je tad radio. Sve je propalo kod nas, pa i to je. E, pa nije. Ne, sve je moglo da propadne. Ali ne mislim od grada tekstila, sve je propalo. A, dobro, Leskovac je nekad bio, naravno, tekstilni grad. Ne, on misli što južnije, to tužnije. Pa je sve propalo. Vi ste muža upoznani, znači, van priče koja se zove muzika. Van priče, da. Znači, on je tad radio u fabrici i posle toga je krenuo sa pevanjem. Znači, početak pevanja je vezan za 91. godinu i vi ste ostali bez posla, kog se ja razumeo? Ne, 91. sam ja došao iz vojske, pa sam snimio ploču. Međutim, izbio je rat.
I onda je sve to propalo. I onda ja nisam pevao jedno 3 godine kad smo se upoznali sa suprugom. Ali to snimanje počne bilo 13. ili ovo vezano sa... Nije bilo 13. Pošto smo mi seriju tih 13. nesrećnih datuma prekinuli, e onda da vidimo da li će ovo biti 13. ili će ovo biti 14. ili neki srećan datum. Pa bit će sigurno srećan neki datum. E šta pevamo na ovaj srećan datum? Nije život jedna žena. Jao, Miroslav Ilić je sad, dragi slušalci, pošto gimnazija, ja znam... Gimnazija je odreagovala, da li si čuo ovo? Ma vidim, evo, nisam stigao Sanju da upoznam sa prvim odeljenjem moje ženske gimnazije ovde, to je ovaj prvi red ovde. Znači, prolaz ti je zagarantovan ako se obraćaš, znači, na tu stranu. Nekako bolje ljudi pevaju kada, mislim, muški kandidati tako na je, tu stranu. Tako je. I ono što se kaže, samo vi, gospođo, molim vas, nemojte da shvatite ne, ovo. Ne, nema to, to je profesionalno. Ste videli gimnaziju pozadi? Ne, ovo je prvi red ovde, vidite. A kako sve u minićima, a? A kako? Veliki jedan aplauz za prvu gimnaziju. A, bravo. Tako je. E, sad, dragi prijatelji, obratite pažnju na prelepa pesma koju je otpevao, naravno, naš prijatelj Miroslav Ilić. Ali, ako budete onako malo zatvorili oči, boga mi, interpretacija Ljubiše Stankovića će vas sigurno baciti u jednu malu dilemu. Zato, molim jedan aplauz. I naravno, pošto je ovo malo tipično muška pesma, zamolio bih domaćice ovako da otiđu do kuhinje, malo da prinesu mezence, piće, da svojim muževima ovako bar ugode za ovu jednu pesmu. Pustite ih slobodno, nek pevaju Nije život jedna žena. Nema veze, to 3 minuta pa prođe. Ajmo jedan aplauz. Hvala. Kad naslonim na dlanove glavu i razmišljam o ženi to, ja dočekam tako zoru plavu, neću više da mislim o njoj. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, i od života ostalo je na trag suze moje. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je na trag suze moje. Mišljanja moja ne vredi mi što uzdiše, pobedit ću osjećanja svoja iz mog srca da nju izbriše. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je na trag suze moje. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je na trag suze moje. Čašicom neću, malodušnost šta beše to, ko spomenu
našu sreću. Neka menja i društvo isto. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, i od života ostalo je natrag suze moje. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, i od života ostalo je natrag suze moje. Hvala lepo. Boga mi, Ljubiša, da nije tog južnjačkog akcenta, da čovek okrene glavu, mogu bi, što kaže Žile, i da pomeša, da. To je ta vrsta energije. Pa jeste, ja Miroslav mislim je poznat, inače, čovek po jednoj savršenoj dikciji, da ću ja kažem, zapadno-srbijanskoj, i ja kad god čujem južnjake koji pevaju Miroslava, samo mi je to omalio, da kažem, uslovno problem, ali nije problem kad je pevanje dobro kao što je vaše. Ja ću vas pitati nešto što vjerojatno interesuje naše gledalce. Zašto vas zovu Pupice? Ja sam očekivao da će se pojavi neki Debeljko, a pa, pojavio pupica, se... Pupica, to mi je iz osnovne škole nadimak, kao Pupe na nemačkom lutka. Pa onda kao lep pupica. Kao lutka, lep kao lutka. Pa dobro, nisam toliko lep, tad sam možda bio lep, sad već. Šta? Znao sam da kažem ovako, da stanem kao lutka i onda kao pupe, pupe, lutkice i tako dalje. A vi ste svi pričali nemački kad ste bili mali, tako? Ne, ali verovatno ta drugarica koja mi je dala nadimak, ona je znala nemački baš. A ona je znala, onda su svi prihvatili. Jest. Ja ne znam šta naša gimnazija misli, da li ste vi dalje kao lutka ili ja pitaću ih. Kažu da jesam. Imao sam mali strah, pošto ste lav u horoskopu, odnosno pošto si lav u horoskopu, rekli smo da si mlađi, 5 dana, 6 dana. Kako ćeš sad opravdaš te lavove iz 68. To je varljivo leto 68. A posetimo ljude. I potpuno si opravdao moje poverenje, tako da ja ne moram definitivno da pevam. Ti si bio predstavnik ove naše male grupe. Pa, lavova iz 68. Čestitam ti na nastupu i želim ti da se puno puta vidimo. Hvala, Mare. Ja. Možemo, par nepar. Par nepar. Pa znaš šta, Pupice, čuo sam malo pre u takozvanom backstage-u neki vic koji se savršeno odnosi na tebe. Sigurno od tebe kad pitaju kako si, ti kažeš dobro sam, ali ne vredi. U stvari, ti, Pupice, pevaš 13 puta bolje nego što bi se očekivalo od jednog baksuza. Hvala lepo. Drugo. Zato nemoj da budeš pesimista, jer je pesimista u stvari optimista sa iskustvom. Hvala. Meni se sviđa tvoje pevanje i mislim da ti više od danas nisi baksuz. Kaži javno, nisam baksuz. Ja više nisam baksuz. Tako je. Razbili smo male 13. Pupice, ako smijem ovako. Smijete, Pupice. Slobodno. Imam dragu prijateljicu čiji je isto nadimak Pupi, Pupica. Eto, pozdravite puno od mene. Draga Plavuša. Nisam znao da ima još neki Pupica. Ima Pupica neka isto. I mene tako zovu u kući, ali ne zbog toga što sam kolutka, nego zbog... Što reći, dakle, ovo je najbolji savjet, dakle, ja ću ga potkrijepiti malo i numerološki. Nije numerologija grana mog interesa i ne bavim se, ali čisto onako laički i amaterski. Kad bi zbrojili datum vašeg rođenja, dakle 13.8., dobili bi u konačnici broj 3. A broj 3 je jako snažan broj. I ja vas lijepo molim, 13 zaboravite. Danas u vašoj glavi postoji samo broj 3, to su vođe rođeni, to su pobjednici. Ja sam numerološki broj 3, samo da znaš. To je zaista vrlo snažan broj i ja vjerujem da vi to u sebi nosite. A nešto ću sada reći još kao žena, i što moram. Čovjek koji ima ovako prelijepu ženu i ovakva dva krasna, zdrava sina, ne može biti baksuz. Ja sam najsrećniji. Bravo, bravo Sanja, bravo. Ne može.
Hvala, Sanja. A što se tiče pjevanja, meni je Miroslav vrlo drag. Ja sam ta generacija koja se njega sjeća još i davno. On je zaista meni drag, izvanredno pjeva, ali vi ste top topova. Večera hvala lepo, Sanja. Hvala lepo. Bravo, bravo, Ljubiša. Hvala lepo. Znači, trojka nam je od sad broj o kom pričamo. Ja sam i onako snažan čovjek, jako sam taj 13. kao shvatio kao baksuzni datum, ali sam u duši izuzetno jak. Bravo, da. Bravo, evo sad smo razjasnili. Bravo. Taj, bez obzira na sve, taj tvoj optimizam te je u stvari i naveo da se prijaviš, je li tako? Tako je. I evo kako se osjećaš sad? Presrećan sam. Ostvario sam svoj san da budem na velikoj sceni. Ispunio sam želju pokojnog brata koji i on izuzetno želeo da budem neka zvezda, da budem na ovoj sceni, ali on to nije doživio da vidi. I zbog toga sam ja sad srećen što sam ovde. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Sad smo došli. Ovo je za prvo predstavljanje bilo ne dobro, nego fenomenalno. Jeste, Žiko. Ja sam gotovo siguran da smo razbili taj maler i gotovo sam siguran da ćemo se vidjeti i u drugom krugu. Da će Bog. Ova scena je magija, Ljubiša. Jeste. Ovde se toliko stvari večeras čulo i toliko, čini mi se, stvari promenilo u vašem životu. Jeste, promenilo se puno sad. Kako god bilo dalje. Nadalje bit će mnogo bolje. Biće bolje, sigurno. Hvala vam puno, izvolite. A da li će i kako se promeniti nešto u životu našeg sledećeg kandidata, vidjet ćemo za koji minut, ali da nam se prvo predstavi. Ovo je neki život koji se trošio i za mene, to bude i više od pola života. Neko sa 70-80 ne prođe što se prođe mi pevači, koliko prolazimo i muzičari. Ja sam se prijavio na... To je takmičenje amatera, Radio Šabac, Šumadija, Mačva. Oni su organizovali. To je bio jedan karavan raspevan na jesen. Išli smo svuda po staroj toj Jugoslaviji. Ja sam bio drugi. Ali bila je pesma najlepša po glasovima stručnog žirija. Najlepša pesma. Ja kao drugi, možda se nisam snašao, ne mogu ja sada vraćam film nazad, ali to je lepo. 94. smo mi bili, jedan bend se oformio, tako reći. Mi smo već postojali 2-3 godine, bend Trias se zvao. Tad mi čujemo pesmu, nije bitno pesma kako se zvala, na grčkom nemam pojma, ali onda mi napravimo i kažemo Ona i more, pošto smo bili u Grčkoj na moru. I ljudi su nas podržali. Jednostavno rekli su to je dobro, ajde da uradimo. Uradili smo, izašla je ploča, izašla je kaseta. Poreski inspektori to ljudi ne shvataju. Oni misle da su poreski inspektori država. Država ima zakone, država ima to što je napisano, a poreski inspektori samo to primenjuju. Pevao sam gde sve nisam. I sa svim pevačima. I onda i ovi poznati pevači kad budu gledali reći ovo je bio sa mnom tu, ovo je. I da eto, ljudi vide i da pokažem nešto što ja znam. Dobro večer, ja sam Dejan Jeknić, dolazim iz Beograda, imam 50 godina. Dobro večer, Dejane, dobro nam došli. Bolje našo. Kako vam se dopada ova naša scena ovde? Scena je fenomenalna, sve je divno, sve je lepo. Hvala vam što ste me pozvali da učestvujem ovde. To je prvi korak, nadam se, ali ja sam oduševljen. Eto. Dobro. Da li vam se dopalo izvođenje vaših kolega? Jeste, divni su. Svi smo se, da tako kažem, zabavljali tamo. Lepo nam je bilo. Upoznali se. Bili su divni svi. Sad vidjet ćemo. Na vama je, na žiriju. Jel imate vi vašeg favorita? Pa da budem ja, šalim se. Pa ne znam, evo, bila je dobra koleginica iz Niša. Bio je dobar Dragan na početku.
Bila je dobra i Emira, svi su bili dobri, Slađana, svi su bili dobri. Evo sad smo čuli i Simu, divno je bilo sve. To samo govori o tome da je ozbiljno veče i da su ozbiljni takmičari i ja jedva čekam, ja ne volim da pričam sa izvođačima pre pevanja, volim posle toga da malo sumiram utiske, volim da pređemo na malo lakši deo razgovora. Žile je zadužen za osokoljavanje naših takmičara. Žile. Hvala. Hvala, Mare, bravo, bravo, deki, dobrodošao, Dejane. Dobrodošao, bolje naše. Koliko je dugo, evo, koliko se dugo baviš pevanje? Pa ne znam, ja sam tamo stavio biografiju od vojske, kad sam završio vojsku, od 85. 85. Ja sam 84. završio, da. Pa mi smo tu. Pa dobro, ti si malo mlađi od mene, godinu, dve. Bravo. E, znači, koliko je to, boga mi, 30 godina, ali tako? 32, sad će biti do godine 32. I tu su bili razni festivali, sve učestvovanja, ljubav prema muzici, orkestri su se menjali. Što reče Sima, dobro, nije muzika moj život, jeste muzika jedna faza života i nešto što je stvarno vezan sam za to, ali moj život je porodica, ona profesija kojom se bavim, to sam rekao, ekonomista sam, i muzika. Znači, tri života u jednom, eto. Bravo, ja ne znam od koga ste nasledili muzikalnost. Od tate nisam sigurno, to nemoj da pitaš tatu. Ako bude prilike, čućemo mamu nekada ako prođem dalje. Onda smo došli do ključne tačke. Gospodin Danilo Jeknić. Gospodine Danilo, dobroveče. Dobroveče. Ja sam zaključio da si ti, ajde, ne mogu da nazovem ljubav prema ekonomiji, ali da si bio usmeren na ekonomiju zbog svog oca, je li tako, gospodina Danila, koji je bio ozbiljan ekonomista, penzionisan u službi tadašnjeg... Društvenog knjigovodstva. Služba SDK, čuveni, znate, služba društvenog knjigovodstva. Danilo, to je ono... Sve pare od svih preduzeća u jednom danu se sliju u SDK. Vi radite proveru, je li tako? Da, da, da. I onda pare mogu da idu na druge račune, je li tako? Da, da. Znači, sad ja hoću Maretu uplatim neke pare. Da, lepo bilo, čuti. Recimo. Onda pare idu kod vas. Jeste. Vi uzmete, prebrojite te pare. Ko je Žika, ko je Mare. A, dobro, u redu. Evo, Mare pare, je li tako? Da, da. E, sada, ako... Tad nije moglo, tad nije bilo ono trange, frange i muvanje ovo. Ne, ako hoćemo da govorimo već o službi društvenog knjigovodstva, mogu da kažem da sam ja bio tada pomoćnik generalnog direktora za Srbiju. I to sektor kontrole. Tada je postala kontrola, u mom sektoru je bilo 2500 radnika koji su išli u kontrole. Što inspekcija po firmama, što interna kontrola. E, govorite o toj internoj kontroli, trenutno sada kad ste to Žiko govorili. To je ta interna kontrola naša koja je na šalteru, svaki nalog prethodno pogledala gde idu pare, odakle su došle, kome idu i kako se koriste. I nisu nam trebale fiskalne kase uopšte. Tada je ta postojala. Velika je greška što je služba društvenog knjigovodstva ukinuta. Ja da vam kažem. Ja se slažem. To ne samo ja sad kažem, nego sad je već povejavaju i ovi sada sadašnja naša vlast, da je i nekoliko puta to potencira da sada kontrole, tako reći, i nema. Pa jeste. To je to. To što se tiče mog poslovanja. I tu sam i penzionisan. Pa mi, dragi prijatelji, smo imali neke kontrole na bilo kom nivou. Mi u ovoj zemlji i u ovoj, da kažem, Srbija i šire, mi nismo imali nikakav problem. Kad su ove strane bande odlučile da nam raspuste kontrole, onda su se mi raspustili i počeli smo da divljamo, je li tako? Da, da. I sad to, kako sad, došli smo u jednu situaciju gde ostaje na nama samima da pređemo u samo kontrolu, je li tako? Da, bome, sada ne, tako reći, nego nema kontrole, ne samo kontrole. Dobro, ajmo da se vratimo na priču. Gospodine Danilo, vi ste preneli, u stvari, vi ste usmerili vašeg sina, jednog ste sina usmerili na ekonomiju, a drugog sina... Na prava. Koga, evo, predstavljam, molim aplauza. Mihajlo. Mihajlo Jeknić, pravnik. I tu su... Sinovi. Dejanovi, sinovi. U mojoj unuci. Tako je. Uroš, mlađi i Miloš stari. Bravo. Znači, pošto su sad utvrdili... Samo ja da dodam nešto, Žiko. Fali nam još jedan muški član naše porodice, to je moj bratanac Darko, koga ja volim isto kao moju decu.
To je Bravo, to je Mihajlov sin, je li tako? Ali nije bilo prostor. Ali fali nam. Fali nam i gospođa Dragica, je li tako? Gospođa Dragica, mama, tvoja majka. Mama, pa fali, bravo. Ali dobro, poznaćemo i mamu. Dobro, ali gospođa Dragica sad sedi pored svog televizora, gleda svoje najmilije i željno očekuje da vidi svog sina prvi put na velikoj sceni. Šta će nam otpevati i kako će nam otpevati? Evo. Pa, uz pomoć mikrofona ću da otpevam. Večiti Toma Zdravković. Bravo. Jedna inspiracija u mojoj muzici. Ja tog čoveka iznad svih cenim, nemoj da mi zameri neko drugi. Ima tu gospode koja pevaju divno, ovi drugi pevači, kao što je Miroslav Šaban, Marinko, ali Toma Zdravković je prvi za mene. I pesma? Pesma je... Cele noći lutam i pijem i kako već to ide. Danka. Tako je. Danka. Da, bravo. Toma Zdravković, pesma Danka. Uz ovaj divni orkestar. Momci su prva liga. Moram da napomenem, to je pesma koju je Toma Zdravković napisao. Posvetio Danki Novović. Tako je. Da, Žiko voditeljki, da. Danka. Tako je. I to davne 1970. godine. Pazite sad. Dakle, kolege, konkurs je otvoren da se napiše pesma za Draganu Katić. Dobro, ajmo jedan aplauz, momci, izvolite, a vi, dragi prijatelji, uživajte. Imamo još malo vremena da se dopuni ta čašica sa vinom, je li tako? Slobodno, domaćice, pokrenite se da uživamo, jer ovo su predivne pesme. Ajmo. Najveća na svetu, Danka. Kako da ti kažem koliko te volim, Danka. Jer si ti život moj. Ja moram da pijem, da ublažim bol. O kako je tužan ovaj život moj. O kako su noći duge, Danka. Ja ispijam čaše bez prestanka i šapućem Danka, Danka, volim te. O kako su noći duge, Danka. Ja ispijam čaše bez prestanka i šapućem Danka, Danka, volim te. Pišem pesme, Danka. Ti si svoju ljubav poklonila drugom, Danka. Ja jedino mogu da pevam o tebi, Danka. Jer si ti život moj. Su noći duge, Danka. Ja ispijam čaše bez prestanka i šapućem Danka, Danka, volim te. O kako su noći duge, Danka. Ja ispijam čaše bez prestanka i šapućem Danka, Danka, volim te.
te. Dejane, prvo ću da čestitam na izvođenju ove pesme i drago mi je da Toma zaista živi među nama, zahvaljujući pevačima kao što ste vi. Nikakvu zamerku nemam potpuno na vaše izvođenje. Jako sam zadovoljan što niste pravili neke improvizacije koje ljudi vole da dodaju na Tomu Zdravkovića, koje su često nevešte i neprimerene. I nadam se da će biti prilike da se viđemo i u buduće. I da ne pričamo o porezima, nego samo isključivo o pesmama. Pa dobro, sad sam trenutno u kliničkom centru, a nemojte ni tamo da dolazite. Nemojte ni tamo da dolazite. Zdravlja svima želim. Biće boljih mesta, da. Dejane, i ja volim Tomu Zdravkovića i potpuno se slažem s vašim mišljenjem kad ste rekli zašto neka se nitko drugi od mojih kolega ne uvrijedi, ali njega pamtim, bila sam malo veće dijete i pamtim te prekrasne pjesme. Vi ste biser. Vi ste baš biser. Donijeli ste tu jednu staru, predivnu pjesmu. Onako kako treba, mislim da je Mare htio reći, dostojanstveno. Tako je. Hvala baš, nešto. Hvala. Baš hvala dostojanstveno. Predivan glas, čistoća, intonacija, sve. Nikakve zamjerke. Ne da za vas nije kasno, nego pred vama je ohoho, još puno dobro, lijepih stvari. Dobro, tu su Mare, tu su Žika i Grand Produkcija. Krunit ćemo taj talent. Hvala lepo. Čestitke. Hvala. Srećom, ja sam poznao i Tomu i osobu koja je ova pesma upućena. Ako ona sluša Danka večeras tu pesmu, ja mislim da će biti srećnija od svih nas. U svakom segmentu izveo si je perfektno i ja ti čestitam. Dalja priča bi bila pusto blebetanje, a ja to neću, jer ti si zaslužio svaku pohvalu i zato od mene sve najbolje. Hvala lepo. Slušao sam vaše komentare kod prethodnih takmičarima. Toliko mi je prijalo. Zahar je toliko unao novinu sa lepim nekim citatima. Mnogo mi je prijalo. Hvala lepo. Hvala i vama. Bravo. Bravo, Dejane. Hvala. Bravo, Dejane. Prvo pitanje, da li je ovo taj trenutak koji si čekao kao potvrdu svega onoga što si po pitanju muziku uradio u svojoj karijeri? Ovo ne da je taj trenutak, nego da kažemo sad, ajde, možda nije kruna, kruna će biti ako snimamo zajedničku ploču neku ovdje, ali je nešto što je neopisivo, stvarno je neopisivo, jer sad je neka, da ne kažem sad, ajde, neka starost, nije to starost, 50 godina, mada sam ja u onom intervjuu rekao, pevači mnogo brže stare i muzičari nego ostali ljudi. Ma to ti se čini tako sam. Da. Ma to spolja samo mi. Tako da, jeste, divan je osjećaj i pravi trenutak i hvala i divna je publika, lepo je to ispratilo. Eto, hvala lepo. Evo, pre nego što se rastanemo, samo bih zamolio gospodina Mihajla. Mihajlo, evo, Burazer je tu na sceni. Burazer je ekonomista i tata je ekonomista. Ja sam pravnik, ali nebitno je to. Ja nisam taj koji treba da ocenjuje. Tu su stručni ljudi koji to bolje znaju. Ja sam oduševljen uvijek bio na strani svog brata i kada je počinjao nekih davnih godina nekim takmičenjima, pa sam tada možda bio pomalo ljut na žiri, ali sad su godine učinile svoje kada prepuštam onima koji to znaju da odluče, a ja uvijek mislim da je on najbolji. Hvala ti, Miki. Bravo. Evo, zove. Ko će kome ako neće svoj svome. Bravo, svaka čast. Hvala, Dragan, hvala. Izvolite. Poštovani gledalci, ovo su bili svi naši kandidati za večeras. Došao je trenutak kada ćemo mi uživati u retrospektivi svega onoga što su oni pokazali na ovoj sceni. Žiri će za to vreme odlučiti koji su to kandidati koji idu dalje. Sadu ya kada mali, kamali, kamaya. Hey, I'm
se, a dragi stoj, stoj, ti si moj. Ako me ti nećeš, će ti u kar tvoj. Ako te odvedu cigani žergari ili te ukradu snaži kareski šubari. Ako te odvedu sve će da se sluši. Livada je moja uspomena, drago čekam, njega više ne. Ti je život jedna žena, što si glavo zamišljena. I od života ostalo je na trag suze moje. Ti je život jedna žena, što si glavo zamišljena. O kako su noći duge danka, ja ispijam čaše bez prestanka. I šapućem danka, danka, volim te. O kako su noći duge. Aplauz za naše sjajne kandidate. Nije bilo, boga mi, lako žiriju. Zaista izvanredni, izvanredni kandidati, ali pre nego što čujemo odluku žirija, ja ću vas podsjetiti ko su naši prijatelji. Prijatelji misije Vitalisove Nogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelji misije je Urasan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E, koji pomaže u rešavanju problema sa uvećenom prostatom kod muškaraca. Urasan Forte sprečite da ne bude kasno. Naša televizija bilo gde u svetu, NET TV Plus, jedini legalni distributer, preko koga možete gledati na svim uređajima više od 200 televizijskih kanala iz regiona bivše Jugoslavije. Prijatelj emisije i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju, ubrzavaju cirkulaciju. I večeras pozdravljamo dizajnerku Mirnu Nađ, čiju kreaciju nosim, idemo de nakit. Rekoh, žiriju uopšte nije bio lak posao večeras. Znam da dok je išla retrospektiva da su se dugo dogovarali i pregovarali, čućemo kako. Ja samo vas, poštovani gledalci, hoću da podsjetim da će žiri odrediti 4 kandidata koje idu direktno u drugi krug, a vi, poštovana publiko, odmah nakon ove emisije idete na sajt www.grand.online i glasate za još 2 kandidata koje idu direktno u drugi krug. Dakle, da čujemo ko saopštava odluku. Sanja. Sanja je, uvek kažem, kad je dama u žiriju, mi nekako na svojim plećima umemo to. Lakše se proguta, lakše se proguta. Nezahvalna uloga u svakom slučaju, ali eto, bili su jači. Ja zaista moram prvo reći da mi je bila čast biti večeras ovdje i hvala što sam mogla biti. Kao i nama, Sanja. Gost u ovom žiriju, hvala mojim dragim kolegama. Što reći vama? Bili ste izvanredni. Sigurna sam da ćete ostvariti svoje snove, jer zaista nikad nije kasno. To ste vi dokazali. I odlučili smo o 4 osobe koje to idu dalje, a ostale 2 će izglasati publika preko web stranice. Tako je. Ovaj redoslijed koji ću pročitati nije nikako redoslijed po nekakvom broju naših glasova, nego ići ćemo po rednom broju kako ste nastupali. Pa prvi koji ide dalje je jedan Rus srpskog porijekla, Japanac, Dragan Milojević. Dragan Milojević, Japanac, čestitamo, čestitamo, izvolite kod svoje podrške.
Njemu će se pridružiti jedna dama. Dama koja je dugo čekala, ali eto i dočekala je, Slađana Dejović. Slađana Dejović, ide dalje. Bravo Slađana, izvolite kod svoje podrške. Ja vjerujem da će se mnogi složiti, ne samo ovdje u studiju, nego putem malih ekrana, da svakako dalje moraju otići Sima Simić. Sima Simić, bravo, čestitamo. Čestitamo, izvolite Simo. Izvolite kod svoje podrške. I četvrto mjesto koje smo mi odabrali, a publika će moći još dvoje progurati dalje. Dalje ide Dejan Jeknić. Dejana Jeknić, čestitamo Dejane. Za Snežanu Savković, Ljubišu Stankovića i Emiru Velić, naravno, moći ćete odmah, dakle, nakon ove emisije, da glasate tako što ćete otići na naš sajt www.grand.online i u naredna 72 sata glasate za dva takmičara. Vi ste i večeras gledali svoju omiljenu emisiju Nikad nije kasno. Vidimo se sledeće nedelje. Lako noći, prijatno! Zvolite!